Dobar dan svima. Sačekali smo još 10 minuta, ako je eventualno neko kasnije zainteresovan da dođe. Dobrodošli svi na prvu javnu debatu Ostanak mladih u Dimitrovgradu. Debata je deo procesa priprema mera za podršku mladima u Dimitrovgradu. Na inicijativu opštine Dimitrovgrad i u saradnju sa lokalnim udruženjima koja se bave problemima mladih, odlučili smo zajedno da organizujemo ovu javnu debatu kao jednu od prvih mera u procesu priprema, mera za podršku mladima u Dimitrovgradu. Inicijator cele ove priče je opština Dimitrovgrad, predsednik opštine dr. Vladica Dimitrov, pa ga ja pozivam da pozdravi sve učesnike, a kasnije ćemo upoznati sa procesom izrade programa mera, ciljevima skupa i pravilima rada. Hvala Toni. Dobar dan svima. Pa znate, inicijativa da nešto uradimo povodom jednog od većih problema ili najvećih problema u opštini Dimitrovgrad, to je odlaska mladih, se nametnula sama po sebi. Unazad više godina, ali poslednjih 5 dominantno, naši mladi, pogotovo oni koji odlaze da studiraju, se, tako reći, više i ne vraćaju u opštinu Dimitrovgrad. Kad god razmišljate o razvoju bilo koje opštine, bez te kategorije, bez te razvojne kategorije nema razvoja. Možete vi da nađete radnike, možete vi da nađete sve ono što treba, ali bez mladih, bez fakultetski obrazovanih, bez onih koji imaju inicijativu, ne moraju da budu fakultetski obrazovani, bez onih koji imaju hrabrosti da se upuste u neki biznis, u neku ideju, u stvari, realizaciju neke svoje ideje, nema razvoja i to je ono što je osnovni problem, a mi smo voljni da na sve moguće načine probamo da taj problem barem ublažimo. Ne verujem da ga možemo rešiti, ali barem da ga ublažimo. Sa aspekta lokalne samouprave, ono što svi govore da je najteže naći novac, sa aspekta lokalne samouprave nije tako. Prosto mogu da kažem da je najlakše naći novac, jer se jednostavno odreknete nekog infrastrukturnog projekta i ostavite taj novac za jednu ovakvu ideju. Međutim, najveći problem je koja to ideja, koji to program, šta je to što bi učinilo da mladi žele da se vrate ovde ili da žele da ostanu ovde ili da žele da krenu u neki svoj biznis. Kada kažem mladi, nemojte da se ograničavate na neke godine, ne govorimo o zakonskim definicijama mladosti, govorimo generalno o ljudima koji su voljni da se bave bilo kojim poslom, spremni da ostanu ovde, spremni da rade, da zasnivaju svoje porodice i da na neki način sačuvamo Carigrad onako kakav je. Jer gledajte, Carigrad neće biti nikad uništen, to vam bude jasno. Neće biti uništen u smislu da demografski neće niti se isprazniti. To je mesto koje je na samoj granici, koje će biti privlačno nekim drugim ljudima. Ali ja bez želje da bilo koga diskriminišem, vam kažem, gdje god se stvori slobodan prostor, gdje god nema ljudi, dolaze drugi koji taj prostor popunjavaju. Ali to će u perspektivi biti neki drugi grad, to više neće biti Carigrad. Jer morate i to da razmišljate da mi imamo dve romske porodice koje su nam došle sa strane. Nemam ništa protiv Roma, ali govorim znači o dvema porodicima koje su došle, koje su preseljene ili doseljene, bukvalno sa strane, i koje se u ovom trenutku nikako ne uklapaju u nešto što se zove Carigrad. Niti u kulturu ovog grada, niti u ponašanje ljudi u ovom gradu. Znači, odskaču, samo dve porodice. Kako su kuće prazne.
Tako će biti sve više porodice koje će biti doseljene u Crnu. To morate da znate. Kad krenemo će ove fabrike da se otvaraju dobro, oni su otvarate, ili su kupili taj prostor i obavezali se u ugovorima da će tamo izgraditi proizvodni pogon. Pošto opština ne plaća ništa tamo njima, oni sve sami ulažu u taj proizvodni pogon, znači njima je interes da tamo imaju radnike. Ako ne nađu radnike, kod nas, dovešće ih sa strane. Pošto imaju uslov da oni moraju da budu sa prebivalištem u Dimitru ili Zarebu, imaće prebivalište u Dimitru ili Zarebu. Neće to biti ljudi sa strane. Znači, nije samo, nije ovde uopšte priča da mi sačuvamo Carigrad kao opštinu, kao grad. Poenta je da sačuvamo Carigrad s našim ljudima, Carigrad sa duhom kakav ima. I da probamo da našim ljudima koji idu omogućimo nešto šta gotovo bilo da požele ili da se vrate ili u startu da ostanu ovde, da snimaju porodice i daju svoj doprinos razvoju naše grada. Najteži i najveći problem je upravo ideja, program, ono šta treba mi da radimo da bi bili priručni upravo njima. Mladima i ljudima koji su voljni da nešto započnu ili da nastave nešto ako su već počeli nešto da rade, da im na neki način olakša. I ova debata ili ovaj prvi, nadam se da će biti prvi u nizu, da to neće biti i posljednji ovakav razgovor, je upravo sa ciljem da okvirno dođemo do nekih predloga, ideja, pa da tek onda komisija koja je formirana od strane opštine, čine i ljudi iz raznih sektora, ne mislim znači sektora u smislu sektora opštine, nego iz nevladinog, vladinog i tako dalje, ove sektora predlože konkretno neki program, da ćemo kasnije i njega na nekoj javnoj diskusiji razmotriti i razmotriti sve njegove aspekte i pozitivne i negativne. Ali da vidimo da iz ovakve jedne diskusije dođemo do nekih početnih ideja šta bi to bilo potencijalno ili moguće rešenje, a da to ne bude kao do sada da opština uvek sve zna i da izađemo mi, ne, to će biti rešenje, onda nemamo uopšte zainteresovane mlade koji bi to prihvatili. I zahvaljujem se i organizacijama koje sa nama zajedno rade ovu, koje su prepoznale ovaj problem i značaj rešavanja ovog problema i nevladine organizacije prvenstveno i medijske kuće i portale, jer jedino ako uspemo da animiramo veći broj ljudi, možemo očekivati da ćemo doći do neke ideje. I da vam odmah kažem da se ja ne zavaravam time da ćemo mi sad ovamo na ovom sastanku ili na prvom sledećem ili na nekom sledećem odmah rešiti sve probleme, nećemo. Nećemo, ne sve, nećemo rešiti ni delić problema. Ali ako krenemo nešto da radimo, ja se nadam da ćemo za godinu, dve ili tri doći do onog kvalitetnog programa i do neke prepoznatljivosti da neko od njih kaže ej, ipak lokalna samouprava misli na nas i misli da je pametno da budemo ovdje. Za početak. Hvala. Hvala. U principu, ovo je osmišljeno tako da to bude javna debata bez ograničenja koja će se baviti problemima mladih, gde je naša zamisao kao komisije koja je formirana od strane predsednika opštine bila da čujemo koja su to mišljenja mladih, šta njima treba. Koliko vidim, nema prevelikog odziva baš te grupacije, ali smo naravno pozvali sve ostale, ne ograničavajući se na samo mlade, jer ipak iskustvo je iskustvo i možda u Caribrodu postoje ljudi koji imaju ideje kako da se ostvari taj ostanak ili povratak mladih u Dimitrovgrad Caribrod. Pravila rada su vrlo jednostavna, ja se nadam da ćemo se svi njih pridržavati. Otprilike diskusija po učesniku bi trebala da bude ne više od 5-6 minuta. Ako imamo neke svoje ideje,
U isto vreme ćemo sve te ideje stavljati i na papir. Ja se izvinjam što nemamo trenutno listu učesnika, ali to ćemo u toku rada nabaviti, da svi koji žele da se upišu, da upišu svoje e-mailove, a u isto vreme, ovo nije kraj, kao što je rekao i predsednik, ovo je prvi korak. Otvorili smo i mail koji je mladi@dimitrovgrad.rs, na kome svi zainteresovani mogu da pošalju svoje predloge, jer svesni smo i mi da ne žele svi da učestvuju u takvim javnim debatama, da se pojavljuju javno, ali bez ograničenja mogu da pošalju mail na mladi@dimitrovgrad.rs. Taj mail će se proveravati svakodnevno, da bi na kraju za sledeću javnu debatu imali već neke predloge o kojima ćemo diskutovati i nadamo se pripremati i taj program mera sa ciljem ostanak i povratak mladih u Dimitrovgradu. Izvolite, ukoliko ima neku ideju, predlog, možete da se javite. Što mi je debata, ne samo da razume, jer vidite na druge. Samo malo, da pošćenim uvod koji je dala predstavni rad, mi smo kao radno telo formirani već pre možda nekoliko nedelja, ali je upravo i zbog na neki način podela odgovornosti oko tog budućeg plana podrške mladima, želja predsednika i nekih od nas bila da se ovaj format ovako osmisli. Znači da se omogući učešće, direktno učešće mladih ili svih onih koji mogu sebe da smeste u tu kategoriju. Zašto ovo ovako ispalo, ne znamo baš. Da li je ispromovisano na adekvatan način, da li postoji popravni moment, zato što je, kao što rekao Toni, ostavit ćemo mogućnost za diskusiju putem e-maila ili putem nekog portala. Ali suština priče je da je ovde ideja je da se značajna sredstva izdvoje, da ta značajna sredstva sa sobom nose ogromnu odgovornost, tako da ne bi bilo dobro da se usled neke inercije dovedemo do toga da predlozi budu jednolični, to je da se sredstva daju bez obzira na efekte, da bi se znači opravdala želja opštine, ali da na neki način da ne rezultira nečim što je dugotrajno. Eto, samo sam hteo da skrenem pažnju na odgovornost koju svi mi nosimo, znači i vi koji ste potencijalni korisnici tih sredstava, tj. I mi smo potencijalni korisnici tih sredstava, znači ukoliko se ne uključimo direktno, snosimo odgovornost za neuspeh ove ideje. Sergej Ivanov, izvoli. Mislim da reći da je jako važno što je od strane opštine građanima data mogućnost da se izjasne o ovom pitanju, jer činjenica je da postoji neaktivnost značajnog dela građana kada su u pitanju važne teme o pravu građana. Da li smo mi po prirodi takvi, da li možda od strane lokalne uprave treba uložiti više napora da bi se građani uvukli u taj neki aktivni život kada je u pitanju lokalni razvoj, to je sad pitanje na stranu. Ali u svakom slučaju, sad imamo jedan dobar gest gde je mladima i ostalim građanima data mogućnost da utiču na donošenje odluka. I taj participativan pristup je jako važan. Mislim, to je odlika demokratskog društva. Praktično, lopta je sada u dvorištu građana i bilo bi šteta ako se na ovakav jedan potez odgovori sa nekom neaktivnošću. Želim još da dodam da, s obzirom na kompleksnost situacije, naš mandat jeste da radimo na identifikovanju mera za opstanak mladih. Ali želim da ovu debatu iskoristim za jedno pitanje, da li možda taj spisak mera, znači da li taj naš opseg rada bi možda trebao da bude širi. Znači, ne samo da razgovaramo o tome šta će zadržati mladi i koje će to konkretne mere biti da zadržimo ljude od 20, 25, 35 godina, već možda te mere budu malo šireg karaktera u pogledu starosnih kategorija, a da mladi u okviru tih mera budu prioritet, u smislu ako se odlučuje, ako se boduju određene prijave, da veći broj bodova konkretno dobijaju
podnosioci zahtjeva koji su mlađi od recimo toliko i toliko godina. Jer to postoji koliko znam kad je u pitanju ovaj poljoprivredni fond, ali ne znam da li postoji po pitanju ostalih mera lokalne uprave. Znači, moje pitanje prema svima, želim da čujem jednostavno mišljenje svih, da li smatrate da ove mere treba da budu namenjene isključivo mladima ili da mladi imaju neku vrstu prioriteta? Ako mene pitate, da. Znači, gledajte. Kažem razvojno Grigori, kažem mladu. I u početku sam vam rekao da nije ideja da rešavamo mlade na nekim zarakućima o jedinicijama do 35 godina i da pravimo neke naše jedinice zavisno od toga. Znate kako, mi smo uzraste delili od zakonske definicije mladih, pa do medicinskih, znači, definicija nekog perioda kod procene za vantelesna oplodnja. Znači, sve smo to koristili, zadate unapred parametre od strane Republike, znači nismo mi izmišljali. Sve vremeno su, ako pamtite, za vantelesna oplodnja bile 40 godine, pa se pomeralo 42 i tako dalje. Uopšte ne postoji granica za ovo što vi pričamo. Ne postoji ni granica, ne samo uzrasna granica, to je ni granica širine obuhvata tema, ni kategorija stanovništva. Dakle, govorimo o načinu kako da sredini pomognemo, kako pomognemo ljudima koji su tu, da ne odu, i kako da probamo da vratimo neke koji su već otišli, ali se nisu dovoljno snašli da kažemo da smo ih nepovratno izgubili. I to neće biti proces koji će da se desi, mislim, koji će trajati godinu ili dve. Znači, ja bih volio da mi kad krenemo s jednim ovakvim programom, da to traje, da to bilo koja vlast koja dođe sledeća shvati da je to suština i da mora da traje, da mora da ga nadograđuje, da generalno nikad ne sme takav jedan program da se prekine. I na ono trenutno kad prekinete program, koliko da vam traje? 2, 3, 5 godina, 6 godina, 10 godina. Kad ga jednom prekinete, onda stvarate nesigurnost i prosto nepredvidljivost. Znači, ako mi radimo nekakvu meru, radit ćemo da bude predvidljiva, da znaju šta ih čeka i sledeće, i one tamo, i bilo koje godine. Jer znate, da bi mi došli, znači, do situacije da smo samoodrživi kao grad, mnogo će godina proći. Zato nije uopšte poenta u bilo kakvom ograničavanju. Treba napraviti širinu što god. Ja sam spreman, ja u ovom trenutku, ja sam svesno, mi smo pričali sa predstavnicima komisije, ja sam svesno ograničavao neke svoje ideje, da ne bude reći da ja hoću sad da nametnem sve te ideje ili da ne usmerim raspravu u nekom pravcu. Prvenstveno je meni, govorim u prvo lice jedine, zbog to što ja predstavljam lokalnu samoupravu imenom i prezimenom i ja sam taj koji je odgovoran i prezimenom. Znači, mi smo tim koji radimo, ali ja sam taj koji je odgovoran, niko ne može da bude odgovoran. I to što kaže Saša, ne delim to mišljenje. I ne treba ljudi, znači, da idu sa razmišljenjem nekakve odgovornosti. Ne. Ja, lokalna opcija, u ovom trenutku koju ja predstavljam, odgovaram za sve ono što neće biti dobro, odgovara građanima. Nije poenta u tome da delimo odgovornost, poenta je u tome da probamo da napravimo program, da dođemo do mnogo ideja i da na neki način probamo da vidimo da li će to radi. Ako to radi, to je dobro za sve. Ako ne radi, to ne valja za nikog. Nema veze, znači, da li neko odgovoran ili odgovoran za ovakvu stvar. Znači, ako ne radi, ako mi iz ovih debata dođemo do zaključka da su naši mladi neaktivni, a mi to znamo da jesu, jer moramo da ih probudimo na neki način. Ako dođemo do zaključka da su mladi prisutni na društvenim mrežama, ali ne i u realnom životu, da na društvenim mrežama može svako naše naraziti šta god hoće, ali da u face to face ili ovakvim izlaganjima javnim nema nekog koji bi imao hrabrosti da kaže to ne valja, to treba, ili nemaju ideje, onda smo mi kao društvo, kao zajednica u velikom problemu.
šta ima veze što će da se menjaju lokalne vlasti, ako će grad da, da propada ili kad, kad vam kažem, ako će grad u nekoj perspektivi da bude nešto drugo, nešto što mi, dok kad smo bili mladi, znači, to nešto što smo mi osjetili, mi smo začuvali. Da li kao nekom znači? I kad kažem širina, Sergij, mislim na sve. Znači, mislim znači da i spreman sam da sve ovo proširimo, samo da imamo kako su ideje. Mi smo rekli znači da smo načelno definisali određena sredstva za, za ovaj program, još uvek nedefinisano. Ali mi imamo i sredstva koje mogu da idu iz programa poljoprivrede, imamo sredstva koje mogu da idu iz programa turizma. Možemo da, da pravimo bilo kakvu, ovaj... Novi program. Znači, možemo da pravimo znači, raspodelu sredstava. Ako dođemo ovom znači, do nekakve ideje da sredstva treba da budu više kroz apropriacije iz oblasti poljoprivrede, iz oblasti turizma ili iz bilo koje druge, shvatite, širina postoji za sve. Samo da vidimo gde je to, gde bi trebali znači, da, da usmerimo većinu sredstava. Ostavit ćemo mi znači, deo i za propagandu, deo i za ove aktivnosti ovakve. Znači, ostavit ćemo to znači, da budimo mladi. Nije to problem, to su, to su male sredstva. Ali gde većinu sredstava usmeriti? Šta je to što će dati pozitivan feedback? Dejan Milov. Samo ja bih se krenuo ovaj par stvari imamo da pričamo, pošto radne grupe već formalno radi i kroz prilogove svoje odgovornosti i vjerojatno će nastaviti, nevjerojatno nastavio sa, sa daljim radom, a to je jednostavno prikupljenje podataka i analiza istih. Kao što vidite, danas mi imamo problem sa tim da dobijemo podatke. Ja se nadam da ćemo malo kasnije imati, bar sa vaše strane, koji ste došli danas da vam kažete kako razmišljate i koje su to stvari o kojima mi treba da razmišljamo. Inače, što se tiče Sergija, mi smo razgovarali ne samo o tome da investiramo sredstva, da izdvojimo, da rebalansiramo određene linije, već i da neke linije smanjimo. Ako su to socijalna davanja, prepoznate kao tako koja su loša za razvoj cari broda, onda treba da se i ograniče ili smanje, uključujući, kažem, na kraju krajeva i stipendiranje mladih, koja je isto jedna interesantna mjera i mogla bi na drugačiji način da se podbere. Iskreno da budem ne bi volio da isto kažemo neke naše ideje, da ne bi vas usmjerili u nekom pravcu razmišljanja i ono što je dobro, postoje par iskustava naših kada je lokalna samouprava u pitanju koja su pozitivna praksa, meni je Dragi to je Duruz došao do Tukije, znate, ništa drugi, on je jedan, da kažem, jedan rezultat programa za mlade koji reći kasnije kako funkcioniše, šta su njegovi problemi ili jedno kako to dalje razvijeti. U organizaciji Sveg ispravime, Švajcarskog fakulteta. PTH Universitet. Imali smo priliku pre koliko desetak dana da imamo dobru prezentaciju tri čoveka, koji su bili, ne? Da, tri primjera iz cela Srbije. Iz ove prakse. To je u suštini ono što nama treba. Znači, sva tri primjera su bila vezana za ljude koji su imali taj početni kapital koji mogu da investiraju u nešto. Znači njihov kapital, nisu pitali njihov ovde, kao što je predsednik rekao malo pre, opština je spremna da izdvoji sredstva za taj početni kapital i da, da se jednostavno uloži u neku ideju. Ne bih voleo da o tim sredstvima razmišljamo samo na taj način, u smislu da je to mjera koja podrazumeva klasičan start-up, već da produbljujemo i dalje te mjere i da vidimo šta je pametno, odnosno prvi naš korak je kako dobiti kvalitetne informacije koje kasnije analizirati u dalje. Diskusija kreće, ali možemo li pre, ja ne znam da što ljude, čisto znači prođemo formalno, znači se... Da se upoznamo, da, u principu, pošto mi iz Dimitrova se većinom znamo, ali ako hoćete da krenemo od vas recimo, pa da se svi predstavimo, da čisto znamo
ko su sagovornici. Da, dobro dan svima. Ja sam Aleksandar Marić iz Pirota. Gimnaziju sam završio ovde, studirao u Sofiji. Nekoliko godina sam radio u muzeju u Pirotu, nije bilo posla i eto, vratio sam sam radio u selu Zatoci. U Zatoci? Da. Znači, iz Zatoci sam. Znači, iz Zatoci sam se radio. Kada je kako? Arheologiju. Sam magister arheologije i kustos po zvanju. Sergi. Sergi, vama odljivaš organizacija Stavlja da imamo. Sada više toko kako. Nemo više vidjeno za uđenje tehnologije u Belegu Fame. Dimiš Predrag iz Niša. Ovdje sam trenutno na festivalu koji organizujete. Čuo sam za ovu inicijativu, inače sam ljubitelj stare planine. Došao sam da vidim u čemu se radi i da čujem i to koje prezentujete. U suštini, negde sam u svojim gledišnjima da se nastavim na ovom fokusu ovde, da kažem, visoka. Da, mali preduzetnik, da jedan grad firma, 4 godine funkcioniše. Sa većinom mi mali lokalni preduzeća da sarađujem, tako da većinom ne znam ljudi. Ja sam Stefan Parić, imam 21 godinu, trenutno radim portal Tvar i došao sam da iznesem neku svoju ideju. Saša Jeremić iz Pirota, gost, prijatelj, poznanik sa Sergijom, jednostavno me vidio sam ovaj na internetu, zainteligiralo me da vidim da kažem vaše probleme. Dosta sam upoznan sa našim, da kažem, dobre probleme, ali su isti. Ali se prelačujem i vas. Tamara Ranjalo, dolazim sa Pirota, udruženja kultura. I nastupirala sam na internetu, na Facebooku, ono mi interesuje prosto prižesa na delu koja je radila. Ja sam Banić Darko, učenik Pirota, to je on sam. Ali sam u pravu, sam ja nešto... Predstavnik ciljni grup. Radoš, Radoš i Radoš. Sneža Tošnjak-Vanov, po profesiji sam klinički psiholog. Ovde sam ulozi predsednika Đačkog parlamenta i ujedno da se izvijem iz ostanaka mojih učenika, zato što su oni danas angažovani što na našoj velikoj manifestaciji koji je dosta slušenica, jer su oni počeli više u školu na manifestacijama, ali nadam se da na sledećim nekim sastancima bude nas više. Dušan Jovanović, sedmi slučaj Bogdanstva Šopka, nismo ga nalazi. Mene interesuje da pomogu pomogu nešto u razvoju sela i razvoju jednu turizmu. Ima da veliki potencijal za mlade i sigurno za prvo. Ja sam Dijana Mira, član Lešinskog veća založena za obrazovanje i informisanje. Sveću je da ne sviću predsednik jedan grupe koja se bavi. Draga Dilić, većki hoštini, uprav za socijalno pitanje. Saša Mančev, zaposlen u opštinskoj upravi i član radne grupe za proviziju upravo. Mladica Dimitru, predsednik opštine, radiolog. Ja sam Toni Aleksov, predsednik sam udruženja građana Fokus Caribrod, koje se pretežno bavi mladima. Okvirno udruženje radi u programu Erasmus Plus, koji je upravo osmišljen za mlade. Imamo do sada više od 20 realizovanih projekata. Takođe smo radili i prošle godine u okviru Reload programa jedan projekat za mlade koji se zvao Aktivizam mladih kao preduslov razvoja društva i to je otprilike to. Ja sam isto član komisije koju je imenovao, radnog tela koju je imenovao predsednik opštine. Samo još da podam predlog jedan, to je da u okviru ovog današnjeg razgovora i razmišljamo samo u pravcu konkretnih finansijskih mera za neke individualne zahteve pojedinaca, već da razmislimo i u nekom kontekstu nekih promjena
načina rada lokalne uprave, ni ove ni prethodnih, znači niko nije savršen, kao i u nekim drugim merama, tipa recimo ako je problem za neki deo opštine, na primjer saobraćaj, javni prevoz ili infrastrukturni pravci koji bi možda mogli da dovedu do nekih promjena. Čisto malo šire da razmišljamo, ne samo o konkretnim finansijskim nekim biznisima pojedinaca. Sneža, izvolite. Da kažem, mi imamo novo okupe za DVR-a, da u ovom momentu ima ove četiri sastanka u vezi toga. I ne samo sad ovaj da nešto se pohvalimo koliko mi radimo sa decom, meni je jako dobro, sve sam u ovom saradnik i nastavnik i po defaultu mi je to posao da radim sa njima. Većnik za obrazovanje svake godine nama dođe na sastanak i kaže evo imamo program, toliko i toliko para, ajde da vidimo šta da radimo. I tu se desilo neko mimoilaženje gde mi nismo mogli da se nađemo. Mene interesuje sada, to radno telo jeste ovaj sad napravljeno da prikuplja podatke i radi analizu tih podataka. Ali ja sad imam jedan predlog, da li mi kao đački parlamenti, mi kao mladi, u stvari gimnazija i članovi đačkog parlamenta koji su punoletni mogu da učestvuju u to radno telo i budu tamo članovi? Ma, ne žao. Nije poenta od koje uopšte to će biti član radno. Ne, to je prvo ovaj djelo. Nije uopšte poenta od koje će biti član radno telo. Radno telo koje je koncipirano tako kako jeste, gledano u stvari da ne bude preširoko, preobilno, nego da obuhvati reprezentativni uzorak. Da postoje znači, ljudi koji se već bave nekakvim ajde, malim biznisom, ljudi koji su već u nevladinom sektoru, ljudi koji već znaju kako funkcioniše vladin, da kažem, aparat, odnosno budžetski deo i da su to ljudi koji će sistematizovati sve ono što se tije i pretoči ga u nekakav predlog mera, programa ili kako došto. Znači, poente, ja sve ću da vam kažem konkretno. Poente, znači, mene recimo konkretno iz ove vaše grupe zanima ova trojica u stvari, koji su sad četvrta godina radu zajedno, tako? E, da čujem, znači, ja bih volao da čujem vas, šta je to što u stvari vi planirate dalje u perspektivi? Ne mogu da završim. Izvoli, izvoli. Znači, mi smo imali dosta ideja, imali smo i loših primjera da u stvari imamo nevladin sektor, da nisu pitali nas šta da rade, oni su sami radili. Sve to ja razumem aktivizam, nije sad da sam ja stvarno želim da aktiviram učenike i da se da gajimo i da se javi taj preduzetnički duh. Mi nemamo više aktivnosti u planu i programu obrazovanja da oni rade nešto, da sakupljaju nešto, rade svoje čoveka, deca gledaju svašta na internetu da im podaju maglu i oni svi misle da moraju da budu menadžeri. Svi su nastrojeni tako i gledaju u tom pravcu, oni odlaze, mi ne možemo da ih zadržimo, pravo ste, ali ajde da napravimo taj neki mehanizam da mi u okviru škole nešto napravimo i usmerimo bar jedan program da se radi nešto, da stvaraju deca, da se kasnije to ili prodaje, da oni vide korist iz toga da stvore taj preduzetnički duh. To što ste rekli, predsedniče, nije problem, mogu da preusmerim novac i da ga stvorimo i ja znam da može, ali evo, mi smo imali neuspeha da nam neko dođe i kaže, e, mi smo nevladin sektor, mi radimo sad, na primjer, na neku temu, niko nas nije pitao da li nas interesuje taj tema. Mi imamo program, ajmo da vodimo decu negde, gde vodimo decu? Evo, to, ali mi moramo da se učimo, mi iz nekih loših primjera dođemo do nekog dobrog. Ja sam prekjuče odvela 14 dece na američki univerzitet u Blagoevgradu. Zašto? Da vide kako deca sami zarađuju za svoju školarinu. Da vide kako je sistem u okviru škole napravio jedan mehanizam gde sve oni rade. Znači, nemaju one i one tetkice što, na primjer, čiste kada su slobodni, to duše, to su deca koji su studenti i mogu da organizuju tako vreme, da pola dana su na predavanjima, pola ili dva sata, četiri sata rade. Mi smo pričali, oni žele da rade, ja sam sa njima napravila, stvorila sam
taj mehanizam da oni žele da naprave nešto za sebe. Jedni će da odu sad, mi ne možemo da ih zaustavimo do četvrta godina sad ode na studije, ali to će da bude održivo, znači kad oni uđu u gimnaziju, oni će krenuti da rade nešto. Ja sad ne mogu, ja mogu samo da zamolim većnika za obrazovanje da nam pomogne, mi ne možemo omladinsku zadrugu ili nešto da napravimo kao da se tu neka proizvodnja radi, ali kada deca razmišljaju u tom duhu i kada sami stvore nešto, moći će da razmišljaju da ostanu ovde i da se to zamotuju. Koliko kapiram celo izlaganje, suština tvoja je da si prepoznala preduzimljivost kod mladih kao ne toliko dobro razvijenu uličnu karakteristiku. I želiš kroz učenički parlament različitim merama da podstaknemo preduzetništvo kod njih. Da. I da mi učestvujemo u svemu tome. Mi ako želimo sad da apliciramo za nešto, ne pitamo se, na primjer neko drugi odluči kaže pa vi ne možemo, mi imamo nešto drugo. Ja vidim i nas kao nekoga ko treba da se pita, tako? Ali imate neke već predloge i sve neke? Da. I konkretno kako se treba da ide na ovo? Jes. Samo mi je bitno, ja sam rekla, moramo na nas, mi smo četvrta godina, ne moramo zajedno da vidimo kako da napravimo sve to. Nije meni cilj, a i volio bi da ovo bude rasprava, ne da bude sad izigravamo da se svako zahvalimo, volio bi da bude ovde rasprava. Znači, poenta je ne da se pitate, jer ono svi čekaju da budu pitani, ne nego da aktivno učestvujete, znači da se nametnete, ne da budete pitani. Sad, zamislite, svako znači u startu pravimo nekakav budžet i neko se osjeti uvređen zbog toga što nije pitan kako treba znači nešto. Ne mogu da budu svi pitani. Znači, nego morat će da postoji, mora da se nametnete programom, idejom, da jednostavno čak i ljudi koji bi možda bi hteli da vas sklone, ne mogu da vas preskoče. A ovamo imate čak situaciju da smo mi voljni sve da prihvatimo, ali mora da budete nametljivi. Mora da budete nametljivi. Znači, najveći problem, pazite, ja posmatram i sa aspekta čovjeka koji je dugo godina u lokalnoj samoupravi. Sad mogu, znači, ja većinu tih problema vidim sa raznih strana, možda mi fali neki ugao gledanja činjenica, možda nešto, znači ne mogu da se gledam do kraja normalno, ali većinu stvari gledam, vidim i godinama radim. Ja sad mogu, znači, iz ovog ugla da vam kažem da za njega nije problem, da će on u perspektivi, znači, i kod nas doći do svog radnog mesta. To nije radno mesto, znači njegova profesija, nešto što bi trebalo da pokrene nekakav biznis ili bilo šta. Čovjek, magistar arheologije u perspektivi i mi ćemo morati znači, da imamo takve ljude, jer ih sve manje ima. I govedar. Dobro, što je govedar, to možda bude dodatna delatnost. Ali hoću da kažem, mi imamo znači, neke profesije koje nam odpale. Znači što znači mi nemamo. Nemamo u ovom trenutku znači, građevinski inženjer. Kad bi se takav znači, neki javio, taj bi imao kod nas odmah posao. Ali govorim znači, o mladima koji završe nešto, kao što je recimo IT sektor bio Duki ili kao što je recimo ekonomija završena, znači nešto, dođu kod nas i kažu, e, ja sam završio ovo, dajte sad gdje da ja da radim, znači u javnom sektoru, i kad im ti kažeš, pa nemoj u javnom sektoru mesta za tebe, daj ideju, pa mi možemo da logistički ispratimo, ako nemaš para, možemo da nađemo pare, i taj čovjek je razočaran, uopšte njemu ništa nije pomogla i on ide. E, tu je problem. Pošto mi u javnom sektoru možemo da zbrinemo 1% mladih, možda čak i manje, ali kaže ga 1%, realno će se stvoriti potreba za njih, a za ostalih 90% neće, ili 95, ili 99. Tu treba znači da postoji inicijativa i slažem se da svako ima neki svoj program, ali ne ljutim se, ako je neko vodio mlade iz nekog svog programa tamo ili vamo, nikakav problem nije, oni imaju mogućnost da sami vide šta valja, šta ne valja. Da sami procene da li je nešto pozitivno ili nije pozitivno. Ne mi da ih učimo što treba da radi. A inicijativa koju vi treba da imate, to je upravo ta grupa mladih koja je voljna da se nametne, koja ima ideju, koja hoće nešto da radi. I ta grupa mladih, pogotovo znači grupu koju predstavlja Đački parlament, koja se već odlučuje za nekakvo školovanje, znači ta grupa mladih se svrstava u dve kategorije. Oni koji znaju šta hoće u životu i oni koji to ne znaju. Ovi koji znaju šta hoće,
oni se usmeravaju prema nekim fakultetima gdje imaju određenu sklonost, zavisno znači da će posle toga biti mogućnost znači, za upošljavanje u javnom sektoru ili nekim fakultetima kao što je IT sektor, znači gdje se u startu usmeravaju znači, za nekakav privatan rad, bilo samostalno, bilo kod nekog privatnika. Oni se znači u startu usmeravaju. Treba razmisliti znači, šta je to što njima mi treba znači, da pomognemo, ne kao što su bile klasične stipendije pa im delimo svake godine prema uspjehu i nema niko nikakvu obavezu, normalno, to je samo pomoć, to nije stipendija, to je socijalna pomoć, na neki način. Definisana upravo za najbolje studente. Znači, zato nije klasična socijalna pomoć. Ali mi u suštini ne pomožemo oči njima da se vrate ovdje, pomožemo im da studiraju. I zato ja kažem, volio bi znači, od đačkog parlamenta da čujem, mi imamo te probleme, mi imamo znači, te ideje, opština treba da nas isprati tu. Sad imaju adresu gdje se obratio, tako? Da, oni su to, da, gdje se uvijek bilo otvoreno. Kako su stanke, izvinjavam se, oni došli gdje je za nas, su imaju gdje, a nisu su li petar žešće se čećete vaša sredana. Da dobro, nisu se čećete vaša sredana, u tim gdje je, samo da vaša. Šta mi još sam zatvorio da imaju i namamete ideje s vaše strane, a da kažem, ima to ne paša. Samo te, to što su oni to isti tamo, to je odlično. Ta deca ovamo u Srbiji, bilo gdje, ne mogu nigdje da vide kako, da kažem, druga deca po drugim zemljama funkcionišu kako. Nemaju gdje da vide. I to je odlično. I neko će se možda sad da lupnem, da kažem, da ga povežem sa našim, vidite, aha, pravi se test i ovo, ono može toga da se živi. Znači on možda sutra se čutne u glavu i daj ja pokušam s tim. I još par da kažem tih zanata. Ali to je opet ono grob, da kažem, gdje bi se veoma mali broj mladih zadržao. Da bi se veći broj mladih zadržao u opšti, ne samo u Dimitrovu, nego u Pirotu, u celoj zemlji je bitan posao sa dobrom zaradom i sa perspektivom u, da kažem, napredovanju života, u razvojnom životu. To bude cijenjeno od društva, da ne bude samo običan rad. Mogu da tu bacim ja, imam malo vremena da to malo dobro bi bilo. Moje vidjenje je, ja sam molim oni te razmijenje, ja sam prosto s tim godinom o vama, ja imam uva draga, ima je lokalno problem. Je to što su došli. I ti su pogrešno smo usmerili tu diskusiju. Po meni. Ono što najava na televiziju, za mene je bio to vapaj. Znači, to mi je nateralo da dođe, pa ja sam već praden. Svakako. Znači, ne trebamo da tražimo ideje, gdje treba privreda za koja je načela kod nas. Nema je. To su bile čiste improvizacije. Znači, improvizacije koji su nestali. Nemojmo da dozvolimo ponovo improvizacije da dođe. Jer sve bi moneći i želje da ispunjavamo. Mladi nemaju životnog iskustva. Oni žele da žive i to je dobro što su oni pojavili prvi put u životu. I sad, treba da se napravi strategija nekakvog razvoja. U toj strategiji razvoja treba učestvuju svi potencijal. Naš ljudski potencijal, nezavisno od godine, da li on. I tamo gdje zauzimaju velika mjesta, oni su dobrodošli da dođu ovamo. Mi treba da imamo evidenciju gdje naša djeca idu. Oni su tamo neravnopravni. Zato što čuvaju djecu po 24 časa, oni su virtuozi. U struci nemaju vremena kada su savršavali. Djeca naša treba da počinju odavde, nek idu tamo. Ali ono su dobro došla sa idejama da nam daju određeno znanje tamo gdje rade po velikim firmama i da ga mi koristimo. Mora da se napravi strategija razvoja i kad se sve sluši, konsultuje se tradicija, priroda i geopolog. I ništa više. I tu, kad dođe on sa idejom, treba da se kontroliše, da li se ona uklapa u našoj razvojnoj koncepciji, ništa više. Ja sam namjeravao kod predsjednika da otidem da porazgovaram, ali uvijek neke preče, ja sam stečan kao suvišan da porazgovaram. Znači, treba da se napravi razvojna koncepcija koja će biti prepoznat prirodni potencijal, tradicija i geopolažna predstavlja. To što smo počeli ste, to je odlično. Ovo je prvi put
više nego zadovoljava. Ovo se šušenisamo se, to što ste distancirali jedno od drugo, ovu vašarsku robu prašuju, osmislili ste grad i tamo ste stavili jedan protoevrop. Ali, znači, u svakom pogledu treba da konsultujemo nauku i institucije, stručne institucije koje su zato to. To nije nikakva tehnologija, da se on, svaki projekt, svaka ideja nađe u toj koncepciji. Eto ja izdržao malo više nego što. Ma super. Hvala. Ne, konstatacijama ništa se ne dobije. Odlično je što je počelo ovo, odlično. Ja sam za te godine odlučenje, brat mi koji malo više bolio, celari brot, on ne strpio, odlite se, nema ga tu. Ali ja doživim to da vidim da se počne, da se radi na to, da se car brot osmisli. Ne možemo da prizivamo investitore na 4-5 hiljade, ozbiljan investitor nikad nema da dođe. Da funkcioniše jedan grad, treba da bude 50 hiljada stanovnika. U svakom smislu. A imamo ideje da ja za Carigrad da vidite koji bi Carigrad i ko si razvijao, a neće to da zamara. I nešto, još nešto, a to je prvi put najopteretenija granica na prostoru starije bivše Jugoslavije bila Bugarska. Bugarska Srbija. Sad se stvaraju novi uslovi, treba da pomognemo i oni treba da se integrišu i na jednom prostoru i drugu. I da ono će izbace, ono nije bitno za nas. I na prostoru Srbije i da pomognu tim dvema državama. Eto, to je to. Hvala. Hvala. Možemo, pošto ćemo imati... Ne, ne, taj proces, što kaže predsjednik, da traje dosta dug. Da li možemo vaše znaganje da uključimo da se zalažete da se baci u cijelu tu priču prirodne pozicije? Ja sam imam jednu stanju vanju od predpredsjednici. I da se u to baci da možemo što potrebiti. I najviše da radimo na nekoj televiziji i lokalno uvijek da će otvori tvoj gimbi. Da mi javljamo kad treba jedno nekako da se to gura, da se gura. Dobro, pored, znači, medijska promocija ovoga što radimo je jedna. Drugo, iskustvo mladih koji rade van Dimitrovgrada. Da dođu i da ga prenesu mladima koji su Dimitrovgrada. Ja čujem njih, mislim sad. Ali o tom zdravstvu, nemaju navike da to... Pustite mu ih. Dobro. Hvala. Nemoj što ti... Da možemo i mi ljudi. Nekad kažu na dva. Da vidim, da... Da da smo mi razmišljati. Ti molim, poslije. Evo, Panić. Ja mislim za prijatelji Drugradu, da se ove fabrike i ove ofis zgrade. Zato što se većinom... Ofis zgrade? Da, većinom se dopise IT sektor, nešto vezano za informatiku, i za to da se otvore koja zgrada, ofis, gde se može raditi. Da bi se mladi vrčali. Čekaj, ti je ofis, kao što ste ga vi zamislili, ofis zgrade, to je u stvari poslovni prostor. Ko bi se mladi koji izrašao u IT sektor, izrašao je znači ako postoji poslovni prostor? Mogu da sam znači. Možeš? Da. Govorite, jer treba da bude interaktivno. Da, treba da bude interaktivno. Da, treba da bude interaktivno. Iskustvo, što se ne meni u praksu. Ja sam radio pet godina u Istanbulu, u IT sektoru, kada je veliki firma. U Sofiji sam radio dve godine, nakon toga je projekat prenet u Atinu. Ja sam prešao, bio sam stal mlad, da nisam imao neke obaveze, kažem rizikujem, idem da vidim. Čisto hoću da vidim kako se tamo živi, da vidim. Međutim, gde su firme, klasičan, ne znam da kažem kapitalizam, koji ti ubacu posao, kad ti kažeš, ja da pričamo malo o naplati, ne, čekaj, ima nešto bitnije sad. I oni ti, znači, tako je bilo 5 godina, dok mi on jedan dan kažem, čekaj, ja za taj posao trebalo bi da budem plaćan. Znači, to je inostranstvo, kažeš, svi idemo da živimo inostranstvo, idemo da zarađujemo para, mi je tačno proračunato koliko god ti je plata dobra, to je tačno proračunato da ti ostaviš za stan, da ti ostaviš za trošak i na kraju. I sad ja sam pokušao to iskustvo da vratim ovdje u Dimitrovgradu. Znači ja sad taj isti posao, otvorio sam malu firmu,
I sad taj isti posao koji sam radio tamo, bukvalno obavljam i ovdje. Znači, održavanje sistema, od prilično elastična delatnost, od samog mrežnog administriranja do na kraju pisanja čak i programa. E sad za to imam to neko četvorogodišnje iskustvo od kad sam došao, imao sam 32 godine kad sam došao, ali još sam se smatrao kao mlad. Sad već imam 36 godina i ste duplo mlađi, da? I, znači ja sam, sad radim taj isti posao koji sam radio u nekoj velikoj firmi koja me opterećivala svaki minut kašnjenja, to ti je uzimati bonus, svaka sekunda od same pauze, to ti posle skida bonus. Ovde, znači sad nemam šefa, nemam taj pritisak radnog vremena. Međutim, ovdje je problem što u tom samom, u mojoj samoj delatnosti svaki poziv je hitan, znači tu nema, kad god mi zazvoni telefon, sve je dosta, je hitno, nemam internet, je hitno, nemam ovo, hitno ne radim kompjuter, neće da štampa, sve su to hitni poslovi, znači odmah, ovdje je lako, Dimitrija, do mali je grad, pa, izvinjam se, pa čak i biciklom sve mogu da okrenem, ali kad se dođe do toga da, evo sad na primjer osnovna škola proširuje svoju delatnost, a mi bukvalno potreban je konstantno IT administrator tamo, znači to je, ja imam taj neki ugovor sa kojim ja mogu prosto da postignem i da obiđem školu koliko oni imaju posla za IT administratora. Koliko znam i gimnazija prelazi na taj, sve ostale prije, sve su vod, sve elektronsko danas, nema od elektronskog plaćanja do elektronskog, sve, znači bukvalno ide sve preko IT sektora i ja kažem, ja bih volio da imam podršku, da mogu, da imam mogućnost da ja zaposlim još nekog radnika, da mi, znači kako se širi taj posao, ja više fizički ne mogu da stignem, dom zdravlja s elektronskim kartonima. Znači, ali prosto sa takvim nekim ugovorima to ja, znači, krpim bukvalno mjesec za mjesec, to je... Znači ga za povećanje poslovne uslovljavaju promjene ugovora? Naravno, ali za sad... Ali se to ne dešava? To se ne dešava, trenutno. A što? Može, pa što Lajica kaže, treba da budeš na Matrixu. Da sam malo i drugačije. Čekaj dok stane, ti, ne mogu da shvatim samo poruku. Znači ti u početku ide ovako, 5 godina radiš negdje i prikazuješ nam takozvane negativne efekte trulog zavoda. Namjerno to kažem tako. Gdje se sve pretvara, znači, u posao, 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 tamo nema, znači, društveni život, tamo nema napredovanje, ima dobušao je jako kompleksno i tako dalje. Plata je daleko veća nego što je kod nas, ali je sračunan, znači, na troškove koji su tamo također daleko veći nego kod nas. Pa rađeš se ovdje. Tu si, ako se ne varam, koristio prvu meru našu, zato je Dejan pomenuo, znači, da pomoć mladima, ti si bio taj koji je imao ideju da nešto krene. Znači, nisi došao da te zaposlimo u opštinu ili u tom zdravlju ili u školu, nego si tražio, znači, da nešto kreneš sam da radiš, da ti pomognu u tome. Nemaš para, nemaš kontakata još uvek, znači, za početak sa javnim sektorom, ako je to interes lokalne samouprave, a kad kreneš, znači, da radiš, ti ćeš i sam neće krenuti sa privatnim sektorom. Znači, krenuo se taj prvi korak, javni sektor si delom pokrio, sad te pitam, da li si krenuo, znači, sa privatnim sektorom, znači, da radiš, znači, iza njih, i treće, logično je da ako se posao povećava, mora da bude i više plaćen, odnosno, znači, da ako ti znači, da zapošljavaš nekog administratora ili šta god već, on mora da bude na neki način plaćen. U sistemu kakav je danas, govorim ponovo za javni sistem, nema mogućnosti nikakvog zapošljavanja, pogotovo nema mogućnosti zapošljavanja, znači, tog formata, prema tome, ti imaš potencijal da budeš firma koja se razvija i da naplatiš svoje usluge. Jer njima ćeš, znači, moći da naplatiš i čitavu platu jednog administratora, ako treba on puno radno vremena da radi te poslove, i plus svoju zaradu iz razloga što oni sami ne mogu
to da mi zaposle, niti da, da imaju. Jer će u jednoj perspektivi to vjerojatno se izgubi. Što sad? Znači, gdje je sad problem u tom delu? U delu da ne možeš da nađeš radnu snagu ili da nema dovoljno para. To me zanima. Postoji ta neka vrsta. Možda ili drugo, mora da ima para. Ne, ali mora da ima, ne, slobodno ću mi slupemo. Mora da ima para, jer ako onda radi posao, to mora da bude plaćeno. Ako neko mene odgovara, nek nađe neki drugo, znači to mora da bude plaćeno. Ono je zbog prisjednih ugovora sa tom sumom, pa ne može posao da se aneksira ili što. Ne, prosto, sad je sve to krenulo. Nema tu, sad je sve to krenulo. Ti moraš, znači, da... Evo ja, ti volim ko si firma, znači, ovo se razvijem. Sad odjedan put se otvara... Sad se stvara mogućnost za proširenje posla. I to treba da će se iskoristiti. Ali što ne može da se nađe? Ne može da se nađe mlad čovjek koji hoće to da radi. To ti sad zavisi vjerojatno od toga koliko si spreman da ponudiš tom mladom čovjeku. Dobro, pa, ali još jedan moje pitanje da se uključim, ja možda ću sljedeći, što se javio, ali da završimo ovu diskusiju. Koliko posla ima u Dimitrovgradu da eventualno ako se mlad čovjek koji završi IT struku, vrati ovde i da on pokrene svoj biznis, da bude neka konkurencija recimo. Evo i Nebojša je u tom biznisu, ali kažemo, kolika je perspektiva, pošto se mi bavimo mladim u Dimitrovgradu za Dimitrovgradu, da li postoji mogućnost za nekog od mladih, ne da bude tvoj radnik, nego da formira svoj biznis i da radi odavno. Proto sam ja htio samo da kažem baš to svo proširenje elektronsko, da će da u budućnosti, kako sve prelaze na elektroniku, bit će potrebno da skoro svaka firma ima svog IT stručnjaka. Evo, Nebojša, izvinjavam se, još ću postoji tema. Dobro. Mislim da može, znači ja sam isto u IT-u i radim za jednu firmu koja ima jedno 500-600 ili 700 ljudi i nemam kancelariju nigdje u svetu. Svi radimo ovo, remotely, znači udaljeno, tendi kompjuter, tu mi je radno mesto. Tako da u tom smislu, ako se gleda o poslovima, znači ne moram da se samo gleda na poslove, ako baš u IT-u pričamo, koji su vezani da se daje usluga nekoj firmi ovde, znači postoji ogroman broj ljudi u svetu koji mogu ili recimo da rade iz Carigrada, a da rade za bilo koga na svetu. Tako da i sa te strane može da se gleda, znači ne mora da se gleda usko da moraju ti ljudi da rade baš za nekoga u Carigradu, nego mogu da žive u Carigradu, da može da rade za bilo koga u celom svetu. Sa tim što je ovaj može da, što je Darko rekao, baš sam htio da te pitam, pošto imaš iskustva u tome, koliko je efikasno napraviti taj IT hub u Dimitrovgradu? Da se nadoveže su vezani na privat. Stvari tome kako ja vidim, to je naša ideja ili strategija kakav hoćemo da je Carigrad. U smislu, hoćemo to da budemo, to je moje mišljenje. Sad, naravno, ja mnogi stvari ne znam, a tu smo zato da mi ovo, da mi vi kažete. Koja je naša ideja kako hoćemo da bude? Jel hoćemo da bude, ne znam, turističko, gastronomski, jel hoćemo da bude IT hub, jel hoćemo da... Poljoprivredne. Koja je naša ideja? Ne kažem da sve ostale treba da budu odno zanemarene, ali ako imamo ideju, jedno toga kakav treba da je Carigrad je upravo ovo. Nešto što će se kontinentalno da se pomažu mladi i da pokušavaju da se zadrže ili da se vrate ili da se dovedu novi. Tako da ako jedno tih ideja o IT hubu kao mesto gde mogu da se privuču ljudi ili da ostanu mladi da rade u IT-u, to su, meni se čini da su mogućnosti velike, u tom smislu, ali treba ih puno posla. Prvo, sa jedne strane, potrebno je puno edukacije koje je neformalna ili formalna u kontinentalnom nivou. Znači da se mladi nauče prvo o preduzetništvu, o IT preduzetništvu i da se otvore sve žive mogućnosti. Naprimjer, kad kažem IT poslovi ne moraju samo da budu vezani za kompjutere, cel dijapazon poslova šta sve ljudi rade preko kompjutera je ogroman. Rade podrške IT servise, rade live coaching, rade... Može? Dobro. Ne, ali ne, mislim će ovo da rekao ili da završi. Ne. Aha, ako ti rekao nešto konkretno, mi pada ideja. Aha. Znači, aj sad ja već plivam u nešto, znači u mutnu lovu za mene. A to je IT sektor. Pošto je. Ima li mogućnost da vidimo koji su vija naši studenti iz tih grana IT sektora, da kažem, da probamo da s njim napravimo nekakvu edukaciju. Znači, nisu još studenti, pazi, ne govorimo
o studentima koji su u četvrtoj godini ili tamo, ne znam, da li ima petne ili treće, ne znam, koja je zadnja godina, četvrti ili peta, i već su našli rabotu, nego nije što su još uvijek studenti i ne su našli rabotu. Znači, još uvijek su mladi, prva, druga godina, su negdje. Da li postoji način da s njim napravimo nekakve kontinuirane edukacije, kvo bi oni u perspektivi u životu mogli da rade i što bi za njih to bilo dobro u cijelu, a kvo je ono što lokalna samouprava treba da instalira financijski, da njih omogući, znači da oni od tuga to je rabotu krenu. Znači da oni u startu, na drugu godinu razmišljaju da sebi traže rabotu, te kvoja, da će živjeti u cijelu, da tamo dođu rade, a za bilo, za bilo koju zonu. A što bi da oni bili u cijelu, e, to je samo to što mi treba njima da ponudimo. Dakle. Što bi oni sad bili u cijelu, da bi bili u Sofiju? Apsolutno. To je što nije mogu da ostaviti u Beogradu. Ponuda koju oni ne bi mogli da biju. Sami kao predlog da formulišemo da je to eventualno pravljenje baze podataka sa mladima koji upisuju ili imaju namjer da upišu IT fakultete i da vidimo šta njima treba da se usmere na način ne da traže posao, nego da, od nekoga, nego da ga sami stvaraju. Jer to što smo, to što Sneža reče, to što mi na prvi sastanak govorimo. Ali pravo pitanje je ko dobivaju u cari broda. Pravo pitanje je što bi, što je to problem koji ne bi mogli da dobiju. To je cijela ta priča. Tu vam, meni to pada na pamet. Ne mora sada da odgovorim, ne, da, ali mogućnost. Da to radimo. Ali upravo to je cilj ovog našeg prvog okupljenja, da napravimo nekakve teze po koje će da idemo dalje. Jer sam mi ne smo ovamo se sabrali da sve to stavimo na papir i to je to zacrtano. Ali jedna od teza je da mladima omogućimo da vide prednosti rada za sebe kao što radi Duki i koje su mane toga da radiš za nekoga drugoga. Šta znači biti preduzetnik, normalno sve to povlači svoje obaveze, manjak vremena i sve, ali koje je zadovoljstvo kad radiš za sebe, koje je zadovoljstvo kad radiš za Toni, Toni, ne je to, Toni, Nebojša ne radi za sebe, on radi za firmu. Da, ali on ima sve to nekako. Radi od kuće, slušaj, Nebojša radi od kuće. Nebojša u ovom trenutku, neko koji ima 30 godina, možda nešto jače, od 30 godina i neko koji već žive 7-8 godina, znači u nekoj pogledan grad, neka je sebe znači, na neki način pozicioniral, na neki način oženio se, ima tamo porodicu, znači sve to, napravili sebi neke veze tamo, vrzla, prosto rečeno, počinje znači da pušta koren tamo. Ovi mladi to, za koji govorim, znači već ima neko opterećenje da on treba da razmišlja sve, on treba da napušti nešto da bi se vrnuo. Govorim za mladi koji nemaju još ništa, koji u perspektivi mogu da rade u neku stranu firmu kao što radi on. Da, ili u neku domaću firmu veliku IT, ali, to, ali ne moraju doći da budu negdje. Kvo je ono što mi treba njim ponudimo? Dobro zdravstvenu zaštitu, znači moraju njim ponudimo neki smeštaj, za deca, znači brigu, razmišljaj, nešto što on tamo dobro, ima i mora da ga plati. Ali evo recimo koji je problem, ako stojimo do toga i nakon toga i ovdje će ima reći samo da kažem kratko. Moja sestra isto se bavi IT sektorom, Tanja Arsenov na Pericu i na Lalku, znajete. Ona je pokušala tu priču da prenese i Sofiju u Carinu. I zakupili su kuću dole su koji počivili. I koji je problem? Problem je što brzina interneta nikad ne je dobra. Znači, to je problem više. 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 Ne, ajde, ajde, ja nešto drugo ću dobro. Ne, ali interesantna priča baš to konkretno, s njim. Evo, ja sam mladi, evo, ja sam Dimitrov, planiram da ostanem i eto, htio sam, što sam došao, htio sam da znate da sam ovdje, da postojam, da imam ideju, pošto se bavim već unazad 5-6 godina fotografijom i htio imam neku ideju, htio bih da pokrenem neki svoj biznis. Dobro. I možda bi to bila i radnja, mislim ne možda, nego to bi bila eto, fotografska radnja i nešto što bi trebalo je neka eto, sredstva za kupovinu opreme. Dobro, to nema ni to. Ali ti mi skrenite pažnju, to je skrenite pažnju kada pretjerano govorim. Ja treba da pretjerano govorim upravo zbog toga što je gro stvari izvire iz lokalnog samouprava. Izvire iz tija budžet lokalni, zavisno znači od tija lokalni budžet. Upravo to, Pavić, ovo što kažem, pobeše bre... Bambi. Slobodan. Na prezime to pogreši. Mama. Tačno. Prvo je
prvo razmišljanje Carigrad tima realno u ovom trenutku? Ceo Carigrad nešto oko 8.000 ljudi, u ovom trenutku, verovatno. Da li je to 8.200, 300, 500 ili 7.800, 500? Procena nekakva realna je to. Još uvijek ima 9.000 kartona, ali 9 i nešto ljede kartona, što znači da smo toliko i oficijalno. Nema 10.000 kartona, znači zdravstvenik, što znači da ni nema 10.000 u ovom trenutku, znači nekada smo na 9 i nešto oficijalno, znači po zdravstvenim kartonima, ali računa da nekih 1.000 ne žive u Dimitru, nema će, vode se samo Dimitru, nije. I nikome ne je interesantno, znači da otvori fabriku, veliku fabriku, da zaposle radnice, jer vi nema. Međutim, upravo za razvoj grada, ono što vama, ja mi pažljivo slušam, i te razvojne strategije, nažalost, su uvek bile i pravljene su teka s nekakvi parametri koji su nerealni, koji su vrlo brzo se prevaziti. Tehnologija i ti IT sektor, znači, i ti napredak u tom delu je toliko brz da nema ta strategija koja ga može pratiti. Znači, nema strategije koga možete da. Vi usvajate 10-godišnje strategije razvoja. Možda ih usvajaš znači, za oblast poljoprivrede, možda ih usvajaš za neko rok. Znači, tehnologija da gazi, vrlo brzo gazi sve to. I mi u stvari u ovaj trenutak razgovaramo za mogućnosti pazite, mi već nemamo broj stanovnika koji treba da kupe proizvod. Zato se nadalazimo na tvoju priču. Mi nemamo broj stanovnika koji može znači, da istrpi pa čak ni jednu fotografsku, a kamoli dve fotografske radnje ili tri fotografske radnje, da ti se baziraš znači, na broj stanovnika u Carigradu koji će pokrije tovar, da ti primiš platu, nemaj. Znači, sav posao mora da bude znači, definisan TK, da se usluge pružaju šire plaću, a dobro. Ne, samo da se ne, ideja je rečena u principu, može da se, bit će sigurno zabeležena, pa ćemo kroz diskusiju, kad smanjimo broj ideja, da vidimo šta može, šta ne može, da li to uslovljavaju uslovi tržišta, izvoli Jović, konačno je došlo tvoje vrijeme. Pavić, evo je to što predsjednik misli da ima malo fotografske radnje, ja samo mislim da treba da se, eto, malo država uključi, da recimo ima jedna nefotografska radnja koja se ubija od pare, a nema nikakav porez ne plaća. Koja je to? Pa nije bitno, sad ne znam. Pa dobro, mislim, ne znam kako se zove devojka koja ima i podizvođači za svadbe sa... Ne, ovo ne. Ima radnja, okej, super. Ima radnja. Ima radnja za još toliko radnja. Za Sanju Petru ili gore? Sanju Petru. Ima li radnja? Učestvovala je neka naš program s ovome to znamenje. Ja mislim da smo njoj pomogli, znači ono to otvorila. Eto, otvorila je radnja. Ima rabota na svadbe, ima rabota. I dobro, plaća se i treba da postoji. Ima si podizvođač. Znači da zapošljava još neki ljudi, znači da ima posao i za njega možda. Pustite svaku preko razloga čisti. Znači da ima njegovu ideju, uče da mu uopšte kva mu ideja, da možda ima nešto... Evo, Sanja Petra, ima Ivica, ima Kuga, i svi rada, i svi primaju platu. I što ne rada? Ali ima da ubijamo od dečku ideju. Ne. Što? Upravo to... To je... Ne, ono što se slušamo i da presekamo, ja se izvinjam, dajte da se slušamo jer... To ne bi da foto radnje koja bi predavala fotoaparat ili nešto što, mislim, činjenica, da ne bi moglo da obstane ovamo, ali bi bilo ovo isto, evo kao Sanjić, to bi bilo... Ma super, da pruža usluge snimanja, da. Pruža usluge, znači foto studio koji... Paviću, to je najveće. Najmo ne uopšte... To uopšte, znači ja mislim da i Sanjić postoji, znači može da se javiš i da ti nema... Najmanji problem da će da imati problem. Ali radi. Ne, najmanji problem da će da imati problem. Znači ti će sigurno dobiješ novac za opremu bilo iz lokalnog ili iz nacionalnog budžeta. Bez problema. To je najmanji problem. Ne, ali... Sad govorimo upravo to. Treba da ne osuđujemo ako neko ima ideju. Samo treba da odredimo kriterijum i kvo pravimo s tu ideju ako se ta ideja ne ostvari za godinu, dve ili tri. To je upravo što Saša Manče reče na početku, da li mi u stvari tija novac ponovo će vrnjemo na nekakve kobajagi, start-upovi i sve ostalo i kad to ovaj efekt će ima. Moramo, konačno moj predlog je da bi opština trebalo jednuška za stvar da to ne tretira kao socijalno davanje bez ikakvih obaveza. Već, ako neko ima ideju i ako ima dobar biznis plan, da tije biznis plan pokrene, da radi, ali da ima i svoju odgovornost, da ne može posle 3 godine da tu radnju zatvori, mi govorimo sad bez posledica. Bez posledica i da kaže, ej, ja imam sad drugu ideju, dajte da ja otvorim to, dajte mi ponovo pare, hoću da
da pravi ljudi. Ali ta mjera, to ograničenje dodatno destimuliše, znači... Pa dobro, ali u principu treba da imati neku odgovornost. Mi smo došli u situaciju, znači da nas smemo da izgledamo, to što kažeš ti. Jer nema da se javi. Ne da to bude. Ne mora da trošimo pare da bi se stvorilo. Ajde, Jovičić, nekako da stavi. Evo, samo znači ja sam nešto drugo htio pa iskoristiti tu priliku da ne diskutujem, u svakom slučaju deo sa ovakvog je biznis plan svakog nečeg, pa on kaže imam to pa u krajnjoj liniji, ako biznis plan je valjao bi je te, kažeš tu izvini dečko, ti si promašio tebe. Drugo sam nešto htio da kažem, predsjedniče, ja moram nešto, znači trpimam na svako aktualno, kažete, nema šanse neki investitor da doje na 4-5 ili čovjek. Male, daje li vado, daje uslovi, neka kaže država, evo Volkswagen, dovedite u Beleš Volkswagen, ima Dimitrova da postane Wolfsburg 2. Ali može da kaže? Pa može, pa sve može, pa što nema masovni egzodus iz Lučana, izvinite, imam ima Milana Blagovića. Što nema masovni egzodus iz Pirota? Imaju Tigar, gde ona iz Valjaru koji je, znači, kažeš, ugled i statusno, pa nema nikakav ugled, tamo radi u Valjaru, vidimo se samo odulot odrećiv tamo u Valjaru. Ima 80.000 platu, ostanju, građani Dimitrovgrada ostaju, građani Dimitrovgrada ostaju, Dimitrovgrad koji rade u Tigar. Ostaju Dimitrovgrada, rade ovi koji sezonski imaju porodice, pa rade u Kostinbrod. Kažeš, Dragoman ne može ovo, će dođu radnici iz drugih gradova Vlajice, će se počne gradi u Pirot, cveta novogradnja u Pirot. Na sve strane cveta, zbog Tigar cveta, zato što ima perspektiva u taj Tigar. Koja perspektiva? Koja perspektiva? Objasni. Perspektiva od... Ano, nemoj da se stajamo. Stani. Ljudi, ajde. Ajde, ako što govoriš. Ajde, objasni, tvo znači... Saslušajmo. Objasni. Ljudi. Cveta gradnja, a broj stanovnika se smanjuje. To mi samo objasni, tvoja je to perspektiva razloga. Pazi, smanjuje se mnogo manje. Samo da me prece. Manje, a gradnja cveta. Ja se izvinjam, samo sekundu. Čekajte. Imamo vlade oči da... Imamo moment kad treba da prekinemo diskusiju jer prelazi ne u diskusiju nego prelazi u prepucavanje, a to nam nije cilj, ja se nadam svima. U redu je, i Jovičićeva ideja je prihvatljiva. Znači treba nam podržavaju se, ako ima fabrike, način na koji sad to... Da podržimo, ali u principu... Ali stavite ga, neka bude to. Znači ideje da to bude intervencionistička politika, da neka izbela da kaže tamo će bude fabrike. A neko iz toga je kao Lučević bude fabrike. Čekajte, samo sekundu, pošto sam moderator, ja sam izvinjavam. Govorimo o tome kako da ideje koje su naše pretvorimo u to da se mladi vrate ili da ostanu u Dimitrovgradu. Ta politika intervencionizma, tu fabrika 2000 radnika je neka druga, drugi nivo. To nije naš. Znači, to ako neko dođe i kaže tu fabrika, mi ne odlučujemo tome. Izvoli Tamara, pa ste vi, izvinjam se. Kaži. Pa, da se čujemo samo, povijem se. Pa, bolesna sam pa... Dobro, mi da se stišamo o ti isto. Ne. Pa, htjela sam samo, pošto vidim da ovdje ima neke nove ideje, nešto novo, vidim da je opština bolja da pomogne mladima u realizaciji svojih ideja. Moj neki predlog jeste da se formira neka vrsta inkubatora, da svi mladi koji imaju te svoje neke ideje, a nemaju sredstva, a opština je voljna da izvoji ta neka početna sredstva. Kao mladi preduzetnik Stefan, znači on na samom početku susreće se sa dosta problema, što pravnih oko formiranja te fotografije. Da prosto opština pruži i tu pomoć u tom delu, da pored prostora koji mu bude obezbeđen, pored tih svih oslobađanja od poreza, a i pravne pomoći, da on kroz neko vreme bude, da kažem, neko novo malo pile koje će da izađe s tog inkubatora i bude samo što mi dovodi za svog. To je neki moj predlog. Znači, formiranje neke vrste biznis inkubatora je kao ideja. Pošto znam da u Pirotu postoji. To postoji u Nišu, postoji u Nišu već više od 15 godina. Ja mislim, biznis inkubatori se zovu, tu ima poslovni prostor. To je nešto na principu IT hava, znači to je zajednički prostor gde mogu da imaju svoju prostor, da dele ideje. Mislim da još uvijek u Nišu funkcioniše ideja i se zove. Da, imaju, što se tiče toga... Ali sa stručnom podrškom. Da, upravo to, ali... Ja mislim da je sve...
Otprilike, otprilike da, jasna nam je, jasna je ideja, normalno to će da bude jedna ideja koja će da budu listom postavljene, pa da se vidi šta se njom izvojiti. Dobre, znači, svi smo mi svjesni da je svuda u svijetu takva tendencija da u malim mjestima u selima imamo jednu depopulaciju migracije iz Bliskog Istoka. Eto. A, zbog čega je to tako? Samo vaš ime. Aleksandar Vanić. Selo iz Zadra stoji? Selo iz Zadra, izvrda. Selo iz Zadra. Može li? Pa pre svega, mlad čovjek treba da shvati, znači dođe do jednog samosaznanja, da... I ako se vrati recimo sa fakultetu, evo pričam iz mog primjera lično, ja sam se vratio, završio stručni ispit, radio izvjesno vreme, ugovori, povremeni i privremeni poslovi, posla nije bilo posla, nije bilo uslova, jednostavno vi kucite na stotinu vrata, nijedna vrata se ne otvaraju. Jednostavno tako, kao što ste vidjeli, 1% može tu da radi. Gde je treba raditi? E, sad, ja sam se godinama pitao zašto to tako i tražio sam rešenje. I onda vidim da su u stvari sredina i okolnost u mojoj funkciji. Funkcije ljudi su. Ako neće brednu kamen, onda ćemo kamen bregu. Ja sam došao u Visok, vratio sam se. Sad, znači, mlad čovjek treba da shvati da nije sve u tom telesnom komforu, kad dolete tamo da jeste neko traži profesionalnu realizaciju, pa da bude, recimo, hirurg u Nemačkoj, ili da bude IT specialist, ali iako je stvarno sposobno, on traži realizaciju, on ne može da dođe gore na kojalku da se realizuje. O tome priča. Znači, mnogo je bitno da taj mlad čovjek stekne neko samosaznanje, da zna šta hoće, u stvari, da se igra s tim što radi, da stvara, i naravno da bude zadovoljno od toga. Onda će da se vrati. Evo, ja sam recimo došao pa ponovo vratio sam se na selo, nije bilo ničega. Prazno. Pojate, košare, sve to palo. Trava do gore, do krova. Sve to polako čistim. I onda me sve to tera da vidim koje su najvažnije stvari. E sad, problem je kako se pokrenuti. Recimo ja nisam imao neku kritičnu masu, neki početan ovdje. Da krenem da radim nešto. I onda sam uzeo da radim što najbolje znam. Od tih poslova selskih. Od poljoprivrede. Mogu da budem ovčar, mogu da budem govedar. Toliko. Ali, htio bih da pokrenem nešto. Drugo, imam iskustva i u kulturnom turizmu dosta. Vidite, znači, poslednji godine je primećen veliki broj turista iz Bugarske i u Pirotu i Dimitrovu. Oni nisu svesni koliko je ponišali bogato arheološkim nasljeđem. I to je dobro zato što su ti spomenici kulture u funkciji i u dobrom stanju očuvanosti. I mogu da se eksploatišu da ga iskoristim. Drugo, iako bi radili recimo neki turizam u sklopu svega toga, moramo da imamo neku proizvodnju i moramo da živimo od nešto. Znate, da imamo stalni izvor prihoda, to je možda sezonski. Evo, ja posmatram recimo na Staroj Kuni, dolaze turisti, odlaze, nemaju sadržaj. A imam iskustvo, imam iskustvo u tom sektoru gde je bio, pa ne, radio sam i u tom centru. Ali to mi je otprilike, to su radne mjesta gde je hierarhija zasnovana na strahu. Kao Ugistopovu, otprilike. Da, da, otprilike. Otprilike kao Ugistopovu. Vaša ideja, vi ste se vratili u... Ja sam se vratio. Ja se izvinjam. Ti se vratio iz Atovci, krenuo si da radiš, ali je problem šta reći mladima. Koja su tvoje iskustva kad se vratio i kad si vidio tu travu, a nemaš početni kapital? E, upravo. I treba da kreneš od nule. Koliko to deluje na tebe? Stimulativno, a koliko će da deluje na 99% mladih koji jednostavno ne smiješi? Ako shvati mlad čovjek, ali meni je to problem, znači treba da se vrate na selo. Ali kako njima objasniti da na selo oni mogu da imaju sve uslove koje imaju u gradu, u principu internet i vodu i televiziju i put. I to je sad problem, jer... Na nešto razlog. To će da znači nešto razlog. Ali mi ćemo jednom negdje, da to te proizvodi ukrenemo, koji će ga dođe. A ideja tvoja, znači prvo, stavljamo na tas da opština kao opština, ona mora da omogući prilaz svim tim selima. Znači, to je, bez toga nema, jednostavno nema povratka, niko se ne vraća da bude Robinson Crusoe na pustom ostrovu. I da ne može da, ako eventualno treba... Zavisi šta sam žao. Pa dobro, u principu, ali ne živimo u 16. veku, nego je valjda... Ok, živimo u 21. veku. Jer druga, nadovezujem se na tvoju ideju drugu, da je Nišava kao Ponišavlje i Visok i sve to prepuno tih nalazišta, mesta... Ne pričamo nalazišta, pričamo spomenici. Spomenici kulture, sve to. Pričamo nalazišta.
šta taj mlad čovjek, pored toga što se možda bavi poljoprivredom, treba da pokrene, evo imamo gimnaziju, turističko odjeljenje. Šta treba naučiti tu decu da bi mogla eventualno da odmah fakultet završi turizam ili čak i sa srednjom školom da pokrenu sopstveni biznis, da te turiste koji dolaze i prolaze navedu da uzmu od njih neki dinar i da od toga žive. Dobro, smo rekli da nema brzih rješenja. Eto, upravo to. I Vesnik je rekao da ima ti start-up, kako se zove, da ga podrži. Upravo to, znači... Mi možemo, mi ne možemo djetu da pravimo i put, i pisati neko i šta... Da, upravo ja, moja ideja je ta... Znači, čovjek kad se vrati ovam, znači treba bude spreman kad uđe taj posao. Treba bude spreman. Upravo znači, to. Znači, ne možete vi da se bavite recimo ovčarstvom ili govedarstvom, a niste spremni. Znači, kupujemo stoku, a naravno od subvencijima da živimo. Pa. Vraćamo se ponovo na istu priču da je potrebna obuka mladima. Obuka mladima. Znači, to je ono što treba. Treba i za IT sektor obuka mladima, treba i za turizam. Znači, koji su najvažnije stvari, koliko stvari život prost i jednostavno. Ali ne bi bilo mnogo lakše da si imao, recimo, gde da dođeš na neko mesto u kancelariji i da kažeš, ljudi, ja hoću to i to, šta me očekuje, šta me očekuje, samo, ja se izvinjavam, samo da se možemo, da tu prekinemo, pošto vidim da i Dula Jovanović, i sad ću da vam nameš, ali tu je i Dula Jovanović koji recimo ima da svije neku turizmu, možda je njegova buduća uloga da odvedemo mlade kod njega, da im on kaže šta i kako, da ih odvedemo kod vas. Ja se izvinjavam, pošto sam sa strane, imam obaveze... Dobro, ja vam se zahvaljujem, zahvaljujem se na učešću. Če hoći malo da kažem ti uzeti hvala. Izvoli Saša, ti si tražio reč. To bi dovoljno prijavila diskusija, onda... Dobro, nema veze. Znači, vraćamo se na ono, mislim da bi... Evo, htio sam da se držimo na temu, dečko je pomenuo možda slučajno, ali to je jedna velika tema, on je rekao office prostor ili tako nešto vezano za IT. Znači, mi smo samo se dodirnuli te teme i mi kao opština i mi nismo stručni svakako da nismo na toj temi. Pitanje je da li tehnologija dozvoljava takvu migraciju, da kažemo, velikih IT centara iz Sofije, na primjer, u Dimitrovgrad, da li tehnologija dozvoljava i da li kadrovski to možda se ispuni. Znači, pretpostavljam da je Nebojša dragocen ovaj sagovornik na tu temu, zato bi opet konkretno njemu, a i Duki, njemu sam bio dosadan više puta na toj temi. Pitanje je, i onda da se ogradimo, pošto je onda više puta istaknuto da je cilj razvoj preduzetničkog duha. Nije moguće da se, na primjer, problem nezaposlenosti mladih rješava samo kroz preduzetništvo, jer preduzetnik se rađa uglavnom. Znači, ne može da se razvija, on može da se informiše preduzetnik, ali ne može da se stvori preduzetnički duh i vrlo malo broj procenata, mali procenat ljudi, ugrubo negdje 5% ljudi ima tu sposobnost da bude preduzetnik, da sam sebi organizuje posao. Ostalo su rizici. I misliš da edukacija ne može da pomoći? Ne, ali upravo to je. Znači mi taj procenat treba da težimo da povećamo. Ne može da se ne može da se ne može da se ne Dakle, ne treba da se mi usmjerimo kroz ova pomenuta sredstva, da samo podržavamo preduzetnike i preduzetnički duh, znači da osnuju male radnje poput Duke. Mnogo elegantnije rješenje i draže rješenje bi bilo, pretpostavljam i nama, da probamo da mi neku firmu koja je iz IT oblasti, da se stvori, što kaže predsjednik, ponudu koju ne može da odbije. Što znači u prevodu finansijski posticaj koji je značajan za njegovo poslovanje, da on izračuna da kaže pa meni se ovo isplati. Znači, poslovni prostor ovdje nije stav. Internet, tehničke preduslovi, pretpostavljam da su na nivou koji... Tehnički je, bez problema. Koji, da, zadovoljava, znači možda se funkcioniše. I ja sam u nekom neformalnom razgovoru sa našim drugarom Zdenka, znate ga svi, znači isto ukratko o tome pričao, znači on kaže jedini problem je kadrovski, znači da se obezbedi, da ljudi, kvalitetni ljudi rade, to su uglavnom multinacionalne kompanije, tako da oni ne rizikuju puno, idu u proverene države, u proverene centre koje se time bave, ali je komponenta u takvim firmama vrlo je razvijena obuka, tako da mislim da i ljudi, i masa ljudi koji tamo rade nisu iz IT struke. Evo Duki je radio u takvoj firmi, znači većina njegovih kolega su završili ekonomiju, jezik i tako dalje. Samo jedno pitanje, shvatam, ali sam IT sektor, ja znam malo tome, ne kao vas dvojica, ali oni traže, kao i svi u modernom kapitalizmu, najviše za najmanje para. I to je prosto, tu nema šta. Trenutno je bila Bugarska, pa je pomereno u Grčku, pa znamo da engleski IT
sektor funkcioniše u Indiji. Znači, Nebojša radi za nekakvu firmu koja nema veze od neke. Srpska ne radi, radi u svoju zalomenju. Sigurno će raditi. Jer onda ne, oni tražili nešto drugo. Drugi ne je zadovoljan, došao je otvorili drugo. Ideja da se dovede neki IT koncern investitor, da mu se ponude dobri uslovi, da otvori centar ovamo, vaša razmišljenja, da li bi to povleklo ljude koji već rade u IT sektora iz Carigradcu, da dojdu iz Sofiju da žive u Carigradcu? Naravno, što sam ja došao iz za da, ja upravo o tome... Ja ovo znači, ja... Znači, da li postoji ta šansa da mi već oformljene stručnjake ili radnike u IT sektoru pomerimo i Sofiju da dojdu da rade ovamo. Ja mislim da je to možda nekakav put na koji bi trebali da idemo, jer to što i Saša kaže, tija proces ne može da se desi za godinu dve. Dejan i ja imamo mišljenje da preduzetnik jeste da se rađa, ali su isto vreme kroz obuke i stvara. Jer mi ako imamo kontinuiranu obuku na temu preduzetništva, ako uključimo mnogo mladih kroz tova, sigurno da se poveća procenat preduzetnika. Jer sad smo u principu pa rodilo se, on se rodil da bude preduzetnik, jer mu ne smo omogućili ništa. Jednostavno, on ne je naučen, ne je od, ne znam, osmi razred prve gimnaziju voden, to što i Sneža reče, ja se slažem, da treba da se omogući i osnovnoj školi i gimnazijalcima da idu i da se obučavaju, da im se pruži što više mogućnosti, da idu da vide kako radi jedna etno kuća, da vide kako radi jedna farma, da vidi kako radi jedan IT sektor, da vide kako se razvija mali biznis i van Carigrada, u Sofiju, Pirot, bilo gde. Ali da on ima dovoljno informacije i da mu ponudimo kvalitetne obuke za to. Ne samo da dojdemo i da oni gledaju da ih neko drži predavanja pola sata da se otide. Mislim da je to najvažnija priča koju treba podržimo. Pored toga što mi moramo, Sašina ideja je po meni vrlo dobra, jer to će da pokrene neke stvari. Onda će da se vidi, jer mnogo je bitno kad vidiš. Ej, ovamo se radi, super je. Ja mogu tova i onda imaš nekakav cilj. Obuka, školovanje, povratak. To je, ne znam, otprilike tu priču. Dule, hoćeš mi da kažeš nešto da tebe pozivam? Taj moj IT nije moj tebi se... Ne, IT, ja mogu da vada to razvoj. To što govorimo, povratak na selo, eventualno, on ima jednu priču za farmu, za sve koji je čeka. I za turizam u isto vreme, ali ti, da, ali ti kao čovjek koji se bavi turizmom i koji već duže vreme iskustvo ima u tome da kažeš otprilike kve su tvoje ideje, ko bi mogao da kažeš mladima da rade. Može li samo ovdje dođe? Da, živim. Možemo li da izlazimo sa konkretnim već zaključci? Znači imamo predlozi koji se tiču direktnog... Upravo to! Znači, kao jedna varijanta mere, oko kapirano je Sandra isto. Da. Znači... Evo, samo da završi Dule i onda da krenemo svako to što je rekao kao nekakvu temu, da izvedemo nekakvi zaključci od ovog skupa, da vidimo ko bi možda trebali. Dopust. I samo treba da se raboti i da se razberemo s toj raboti. Ne mogu se jednije ovo da i to. Da. Znači, mora da se zapravo se radi. Da li je turizam, da li je... Mogu bi... Izvoli Dule. Kaže Dule, pa ima Milić nešto i na kraju Pavić završavamo s mladim normalno. Turizam je to jedna novih, znači gdje može da se obezbedi egzistencija, gdje može da se obezbedi prihodi dobri, gdje može da se obezbedi da mladi ljudi ostanu na selu. Sve se ruši kod nas. Gledamo selo, mislim, ja slikam te kuće, znači kontinuirano i kustam na Facebooku. Da, vidim. To je tužna slika naša koja je. Znači to da se zaustavi... To je normalno proces. Da, to je kod nas normalno, normalna reakcija na normalnu situaciju. Znači, tu postoje tri subjekta koji utiču na razvoj seoskog turizma. Znači, država, lokalna samouprava i domaćinstva. Znači, to su nosioci etno turizma, to su domaćinstva. Sva tri subjekta su vrlo važna. Bez države ne može, znači, to da se reši neke stvari. Evo, recimo, gdje je država učestvuje u tome. Znači, država treba da stvori jednu ozbiljnu strategiju za revitalizaciju sela. Znači, ja uzimam turizam i poljoprivreda, mada tu sigurno postoji još neke sfere. Znači, kako? Promjene zakona su tu neminovne. Imovinsko-pravni odnosi. Jedna kuća koja ima 10 suvlasnika. Pola živi, pola ne živi, pa se to grana. Znači, ta kuća osuđena na propast, ona mora se srušiti.
Znači, ne može se izvršiti promet nekretnina, ne može ništa se uraditi, jer mala vrednost te kuće, ako vredi 1000 evra, za 100 evra neko iz Beograda da dolazi da potroši 100, 200 da potroši da bi prodao tu kuću, to je, mislim, besmisleno. Znači, to je osuđeno na propast. Ta kuća kad se sruši, ona ne pravi samo, nije šteta tim ljudima koji su vlasnici te kuće. Ona pravi Sergeju preko puta toga, to je društvena imovina. Ali ona si u komšiluku, ako u komšiluku tvom padne kuća, ti se baviš ekoturizam. Kakav je crni ekoturizam? To nema ništa od ekoturizma. Znači, to je za strance, evo, puno pričam sa ljudima, znači, koji kad dolaze gosti, za strance to je na zapadu, to je jako depresivno utiče, znači, srušena kuća, kao kad je mrtav čovjek kod nas u dvorište, to otprilike tako se kod njih manifestuje, znači, kod, tako da ne može se baviti čovjek etnoturizmom. Pre par dana iz Francuske gosti koji su bili, pitam kako rješavaju taj problem. Kaže, kod njih je takav zakon da gradonačelnik može da naloži vlasniku kuće da je popravi, ili da je, znači tri solucije postoje, da popravi, da sruši i ukloni, znači sve do temelja da ukloni, i treća stvar je da je prodan. Znači, kod nas je taj zakon ne funkcioniše, sigurno ga i nema, a i ne funkcioniše. Znači, kako ja mogu da kažem komši koja će pored mene kuća prvo da se sruši za godinu dana, kako ja mogu, koje su moje pravne osnove da ta kuća ostane, da se ta kuća ne poruši. Znači, tu mislim da ne postoji nikako. Tu bi država trebala da se uključi, znači da se imovinsko-pravni odnosi da se srede, te bi se uredila i uredila bi se normalno i ta oblast. Znači, to je promjene zakona koje su. Onda, prepoznavanje strateškog sela, izdvajanje od ostalih. Recimo, selo Vlasi. Bogomdan, dok nije crnogorska opština, pričamo, znači uopšteno pričamo o selima koje su. Znači, selo Vlasi, koje od Boga dato selo, se bavi turizmom. To je ruglo sela. Uđite unutra, metalne ograde, krovovi na dve vode, bordo fasade koje su kao u Belešu dole, Gornji Beleš, ono što, otprilike. Neću da vređam nikog, znači, ali ono se ne radi tako. To treba država da prepozna kao strateško selo i da se, znači, sve stopira, da se uradi projekat gde bi se po tom projektu uradilo. To košta. To može lokalna samouprava. Znači, ne mora da imam da dobro, to je otprilike... To može lokalna samouprava da propiše. A može i to, tako. Znači, ali da li je potrebna promjena zakona za to, znači da se... Ne, lokalna samouprava može, znači. Znači, ima... Onda, recimo, u toj... Da li lokalna samouprava može i to da radi, recimo, održavanje imovine. Šta vredi kad ja održavam svoje dvorište, kad ja radim kad komšije pored... Ako kuća nije srušna, znači da se nalože na njemu da i on održava svoje površine. Jer on ne utiče, mislim, on negativno utiče na najostalnije pravi svoje jarnici. Formalno, zakonski može. Znači, zakonski može. Eto je. Prepoznavanje strateškog sela, da država prepozna, odnosno lokalna samouprava, ovo selo može da bude, znači se stopira, da se ne radi ništa bez arhitekte. Jer i ovo što mi radimo, to su početni koraci. Znači, svako na svoju stranu, svi pravimo greške. Evo, Francuzi, neki nam, mislim, pričao ovo greške na koje sam ja napravio. U stvari, ono izbeda sa fakulteta već, kada ste vi. Znači, svi pravimo greške, treba jedan tip, znači, te izgradnje, tako da ide. Znači, da se radi. Idemo dalje, znači, da brzo prenesem samo to. Funkcija države, infrastruktura. Lokalna samouprava se trudi, ali mislim da nije dovoljno jaka za to. Jer, evo, recimo, vodovod i kanalizacija. Ja sam prijavio, ove godine prijavio sam 5 ležaja, imam 10. Zašto? Vodovod ne postoji. Radi se na tome, znači, to je to, tu mene lično interesuje kad, znači, da li je projekat završen, da li je aplicirano negde, da li je aplicirano negde, pošto je predsjednik rekao da će sva sela moći. U NIP-u će se aplicirati, znači, mislim da ovaj projekat može tek odmah sljedeće godine da bude aplicirano. Kako da širim kapacitete, kad ja postojeće kapacitete umanjujem, da jednostavno ne bi upadao u probleme, znači, 10 ljudi hidrofor snabdeva kupatela, mislim, to nije, znači, to je jedno. Onda postoji, znači država isto treba da uradi državni objekti. Ja se izvinjavam, ali u principu sve to okej što govoriš, nego nas interesuje mladi. Ko bi ti kao preduzetnik njima rekao, ko oni mogu da dojdu? Problemi su ti, a tvoji. Upravo to. Da, ali su to problemi mladih. Znači, nekakvu priču, da li si spreman da ti recimo učestvuješ u to, ko si prevazilazio, ti je problemi. Jer mladi te sada to sve, oni
Ne, to nije, gledaj, izvijem se da prekidam, ali to što on kaže, to je stvaranje uslova. Upravo to! To možda je stvaranje uslova da bi mladi i voleli i pokušali da će se bave s toga. Treba da postoji određena ispunjenost nekih uslova. Infrastruktura, što govorimo, ja sam kao pristao države, država je jedan subjekat i druga kao lokalna samouprava šta bi trebalo da uradi. I mi smo nosioci turizma i poljoprivrede, mi smo treći. Mogu da nastavim ili? Dobro, da, izvoli. Ne, mislim da vi možete posle TS, možda da svi te TS pisane, da ostavite dalje da bi učinjeno da... Ne, problem, znači može bilo ko, mail, samo da na brojim kažete to što mislim da treba da se uradi. Znači, državni objekti na teritoriji opštine, škole, karaule, domovi kulture, padaju, ruše se, ajde da potražim školu u Boganovo da radim nešto u njoj, a mislim da ne postoji šansa da dobijem to. Iz Kozove, Randova, isto se na Kosovo tražili prije 10-15 godina, ne mogu... Znači, to je ne, tu država treba da, jer bolje znači da propadne, da se sruše, evo kao dom kulture. Da, je ovo upravo sad tema prodaja kasarni po Srbiju, te kada možda... Prodaja, iznajmljivanje, znači bilo kako... Ustupanje, ne znam, ali to je problem lokalne samouprave. Ali ne možemo da se bavimo etnoturizmom kada je, recimo, škola preko puta Segija, jer tako Kamenica ono što je. Pala i onda se bavi etnoturizam, pa može da dolazi. Upravo je ta depresivna slika koju uvijek. Eto, možete vi da ponudite kulturni pejzaž visoka, na primjer, i to da uđe u njega. A kad čovjek spava, on gleda ruglu. On tako gleda ruglu, šta? Da, nastavi. To je naše. Znači, imovina u vlasništvu države, davati u zakup. Znači, mislim da to već ide dosta bolje sada. Segi, ti znaš, uzimanje države, državne imovine, poljoprivredne. Sada povećali su rokovi, znači, na 10 godina, koliko sam informisao, znači, nisam... Da, ali zemljište, da, to vladica zna, ali objekti ne može. Ove nigde nikako ne su ne rešili, nije, direkcije za imovinu. Dobro, kako su pravilnici. I ove što je, znači, haos. Ali neko treba da ubrza, ali kod nas je haos, uopšte se ima, a to je potencijal, to je ono što mi možemo da... Evo, čovjek je došao, baš da smo poznali. Ulaz kopiti se. Ubrzali bi se. Da, to je djelo došao, ali kako je što ako pitao da dete, da dođe sada mlad čovjek da pita da li se bavi etnoturizom, kad ja njemu iznesem da ovaj, nemaš vodovod, kako da... Dobro, to je okej. Infrastruktur. Tu treba da se opet države, lokalna samouprava možda može do nekle, ali to je skupo. Znači, uopšte to je eksploatacija prirodnog resursa. Znači, ekoturizam, bilo kao poljoprivreda, iziskuje vrlo velika ulaganja. Znači, ima tu matematike, ima tu zarade, ali su jako velika potrebna, jako velika ulaganja. I da se pravo usmere, znači, se fokusiraju gde treba. Znači, oblici finansiranja, kako bi to sada država sprovela, znači, neputna sredstva, krediti, subvencionisani krediti, znači, sufinansiranje pilota. I, znači, na kraju kontrole i kaznene odredbe koje bi neko trebao, znači, da se ozbiljno pozabavi sa tim. Evo, baš mi čovjek iz Bugarske, više od 90% subvencija je zloupotrebljeno, znači, koji treba da vraćaju 52 miliona leva, u ovom momentu treba da vraćaju, zato što, baš za kuće za izgledanje. Mislim, toliko održaju što bi trebalo se. Lokalna samouprava, kratko ću doći samo da. Znači, izrada infrastrukturnih projekata. To, znači, lokalna samouprava uradila je za Boganovo, što je, mislim, zaista dobro. Evo, put sada isto se radi, to je dobro, to već obećava nešto da ste... Ali kad bude vodovod gotov, tad je rešen problem. Nije ste ovih struja, nemate, znači, dobro način. Da, to je, znači, isto imam struja, internet. Mreža nije popravljena, znači sigurno od kad je montirana mreža, elektromreža nije popravljena, udari grom, nema struje, nema interneta, nema televizije, deca unuci zimus, momentalno deko za Beograd. Znači, 3 dana nije bilo. Problem jedan koji. Znači, lokalna samouprava bi trebalo, po meni, znači, predlog lokalne samouprave, znači taj tim koji radi, povezivanje sa sličnim, ali kad mi napravimo platformu neku, kako ćemo naše selo da revitalizujemo? Znači da onda, da se povezujemo sa drugim opštinama koje iste probleme imaju, sa Pirotskom, ako se kod države pokreće neko pitanje, bolje da učestvuje i Babušnica, i Pirot, i Dimitrov, znači preko interneta možemo da se sa Zlatiborom, sa bilo kojim opštinama koje, jer u državi, u Srbiji, sve opštine imaju te iste probleme. Ali ponovo prevodimo u nekakvi predlozi koji se tiču ipak samo toga. Daj da se pokusiramo na ovaj. Stvaranje bez toga. Ne, ako sam... Da, ali već probijamo i dogovoreno vreme Segi, ja se slažem, tema je okej, ja nemam ništa protiv teme. Ali probijamo već 7-8 minuta, govorimo, a
pošaljaju i da porazgovaraju, da možemo i da pozovemo, iako radimo... Mi možemo da dojdemo sve to, da razgovorimo i da ga napravimo, to apsolutno ne. Konačno nešto... Da, samo mislim da ima još samo on kao zagovornik i da izleznemo sa nekakvi zaključci i Milići ovdje. Da napravimo. Da, da. Ono precizirano, pošto je odlazak sa strane, da kažem, ajde veće sredine Miša. Ovo, interesuje me... Verujem da imate, kao svaka ozbiljna lokalna samouprava, plan razvoja, kratkotrajni i dugoročni. Interesuje me da li imate podatke, pošto je poenta priče aktivizam mladih, povratak njihov. Pa ne toliko aktivizam koliko povratak, mi hoćemo i u život zajednice. Da li imate podatke uopšte gde ta deca studiraju, u kojim su univerzitetskim centrima, profile, zanimanja koji... Otprilike ima, da, to je... Tačno se, konkretno imate broje. Pošto je manji broj, ima se tačno podatak za sve. Onda treba usmeravati ljude u tom pravcu. Upravo je to naša ideja na prvom sastanku grupe je bila da formiramo tu bazu. Bazu tih mladih ljudi, da njima šaljemo sve to što sad na toj javnoj debati zaključimo. Nadali smo se svi da će biti više mladih. Jednostavno, možda je i festival i sve to uticao da oni ne dođu. Jer znam da je, evo, Jovičić odeljenje praksu imaju stručnu, moraju da učestvuju. Bili su zainteresovani, moja čerka je zainteresovana direktno, ali nije mogla. Ali, stvaravši tu bazu studenata, gimnazijalaca, saradnja sa đačkim parlamentom, mi možemo da utičemo na to da oni iznesu svoje predloge. Svi smo bili svesni, i Milev, i Saša, i ja, i Segi, da se oni neće uključiti maksimalno ovde jer osjećaju pritisak ovde, znaš, ono kako ide, stariji, znaš, stvar. Možda misliš to na žernoj atmosferi? A šta misliš da naredni sastanak bude u gimnaziji? Da, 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 sve su to ideje koje ćemo, čim završimo izlaganje i Milić još samo da kaže, da stavimo na papir, da vidimo šta su problemi, koja su rješenja, koji su naredni koraci koje treba da preduzmemo. Izvoli, jesi završio, izvini. Znači, postojeći poslodavci. Vi ste pomenuli postojeći poslodavca na nivou grada i tu bi se najviše dopalo izlaganje najstarijeg diskutanta, ali tako više nije ovdje. Postojeći poslodavci imaju problem. Veliki problem zato što oni uglavnom jesu i vlasnici, i menadžeri, i sve to pokušavaju da budu, znači, sve u jednom. Međutim, mi moramo da pokušamo da animiramo i da čak omogućimo programe gdje će postojeći, evo, njegov problem, ima ugovor, ima sad posao, ne zna da promeni ugovor, dođe neko i ti odradi to, to je takav posao, to toliko košta, ti izgleda mnogo dobro umeš da radiš, ali kad se okreneš kako da naplatiš, nastaje problem. Znači, tebi treba neko ko će to da ti realizuje. Ovim posla se... Postojeći poslodavci u Dimitrovgradu, nažalost, takve su nam firme i toliko smo pali da mi i da hoćemo ove naše, kad dođu sa studija da pošaljemo da rade pripravnički ili šta ja znam kakve već tamo staže, oni dođu kod nas u opštinu, oni nema u kom delu privrede da se pojave, ne postoje mentori. Ne postoje mentori, znači visoko obrazovan kadar koji će da vodi to i struke koji će da vodi to, je li tako, pripravnika. Ali mislim da trebamo da razmišljamo u tom pravcu, da animiramo mlade koji će i preko nas, preko naših programa, kod postojećih poslodavaca moći da rade, da im proširuju biznise, ne znam, vidike, da preko interneta, evo čujem da internet je ovde dobar, je li isti ovde i u Sofiju, na primjer, pitanje. Govorimo za optički internet kome mi u principu nemamo pristupa. Ali da li je dovoljeno ili nije, ne, ja nisam uopšte iz te branše i tome čak i nije. Ne, to je ideja što kaže Duki, provodi optička linija, znači da se može uzme od nju i da se napravi isti uslov i možda ima Sofija. Ali neka se naprave takvi uslov. Da, neka se naprave takvi uslov. Kako postojeće poslodavce, ne daje ga ja na teren, da obezbedim sredstva po nekom programu gde će onda vidim da da nekad samo vlasništvo ne znači da, jel tako, on ima neke menadžerske, znaš, tamo se zabiju neku radnju i nešta pravi ili prodaje ili par zaposlenih, niko se ne širi.
očekujemo radnu zonu da počne da radi, možda će ona moći da, ali kako, kako ona da u nekom slučaju ih, šta ja znam, animira da... Ne, ona će apsorbuje one koji su uglavnom, da kažem, prosta radna snaga, znači neće da... Neće da neće da kažu pa pošto je na Franču Ali da, da zaključim, već je zaista kasno, da ipak ti poslodavci na neki način trebaju da se animiraju da bi svakako radna snaga bolja, kvalitetna kod njih doprinjela povećanju obima posla. Pa nek država smanji doprinose za početak. Hvala svima na učešću, već ulazimo u drugi sat, treći sat rada još malo. U principu, trebalo bi da napišemo neke zaključke sa ovog skupa, da ih formulišemo po temama kako smo i izlagali, da to budu u principu znači uzroci, problemi odlaska mladih, pre svega, da to definišemo koji su to problemi i uzroci odlaska mladih i koje su to ideje za njihov povratak ili ostanak. Prilike da to formulišemo kao nekakav skup ideja koje ćemo da stavimo na papir, da napravimo, da upoznam sve ovde, pošto sama komisija ili radna grupa ili kako god je nazvali, kad je krenula da radi, mi smo mislili da pripremimo neke stvari, da iz iskustva koje imamo pripremimo teme o kojima će se diskutovati. Predsednik se sa tim nije složio, njegovo je pravo, pošto je imenovao sve nas, i insistirali smo na ovakvoj vrsti javne debate. Bez bilo kakve pripreme, bez bilo kakvog usmeravanja na određene teme, da čujemo šta to šira javnost misli. Mislim da smo uspjeli u tome i da otprilike imamo neke ideje. Naredna faza je da napravimo anketu, da je uputimo učenicima gimnazije, da je uputimo studentima koji su van Dimitrovgrada, da je uputimo mladima koji su ovde, koji imaju posla, nemaju posla, traže ga, i da je normalno ponudimo svim građanima da mogu da popune tu anketu i da vidimo, da napravimo nekakvu bazu, da vidimo šta u stvari je najbolje mišljenje i šta treba raditi dalje. Anketa će se raditi, naše ideje su na više načina, kroz deljenje ankete pa stavljanje u sanduče i kroz internet, Google Docs, otvorena anketa na internetu koja će vremenski da traje određeni period i onda ćemo da sve te podatke analiziramo i da izađemo sa nekim merama koje ćemo uputiti predsedniku opštine, a on će sa njima uraditi ili ne uraditi ništa, to je sad. Naš posao je taj i naš posao kao grada je taj da mi svoje ideje kažemo i da se te ideje prihvataju i da se sa njima radi. Ako možemo da krenemo sa definisanjem probleme i uzroke, u principu možemo da ih napomenemo, ali kako želite, znači Segi, ti će da zapisuješ kao... U formi nekih zaključaka. Da, zaključci. Predlozi mjera, može i to. Ja malo pre rekao, Sneža, početno su da se ne dovezaš još nekog. Znači, edukacija iz oblasti preduzetništva. Da, upravo to. Imaš je par zainteresovanje za start-up, znači klasičan start-up koji kasnije će definiši nekakvi uzor, pa isto proizvrze kao to. I to se sviđa vas. Možete razgledati svi vas. Pa mi si baš sve od vas, ali... Nije, mi težimo kontrolisanom razvoju. Ne, ne kontrolisano, znači ubrzanom razvoju. Ne, kontrolisanom razvoju. Ideja oko ti IT hub. Ovo je jako interesantno, znači moram da priznam da mi je ovo interesantna ideja. Mi smo ga napisali u prioriteti prema... Interesantna ideja, mora da vidimo ko vam podrazumeva. Dobro, da krenemo sa formiranjem zaključaka. Da ne ređamo prvi, drugi, treći po prioritet, nego da jednostavno napomenemo. Jedan od zaključaka je, ajde da parafraziram i Mileve da ponovimo, kontinuirana obuka mladih. To zvuči previše abstraktno. Zvuči previše, će se definiti teme. Znači ti kontinuiranu obuku ne možeš da ju rasplinemo, ali moramo da definišemo. Mi ću ponudimo više rešenja u tu anketu,
za šta ste zainteresovani kao kontinuirano obu. I onda da vidimo, možemo i to da radimo. Mislim, moj predlog. Možemo i kao poseban predlog da navedemo isto podrška radu đačkog parlamenta, tako kaže, što se kaže. Učenički parlament da u pravcu razvoja preduzetništva. Šta to je to? Može? Dobro. Može da u podrška razvoja? Znači imamo obuku, imamo podršku đačkom parlamentu u cilju razvoja preduzetništva, imamo taj program za, za start-up, a podršku, imamo predlog uspostavljena biznis inkubator. Samo, snimali se da ga posle može ne, napišemo? Ne, sve se snima. Dobro, ja sam to kažem da ga ne pišemo sa... Da i... Imamo predlog za uspostavljena biznis inkubator, a centra, imamo to što Darko reče, predlog za uspostavljanje tog poslovnog prostora, odnosno tog IT, kao da ga malo pre napomenu se. Da, to otprilike se poklapa sa biznis inkubatora ili IT hub, ali otprilike je ideja ista, da se stvori neka prostora. Pa nije, nije baš. Dobro, mislim, u globalno je ista ideja, a IT je... Ideja biznis inkubator centra je prerazidjena. Ma čo da neke ideje, znači ja moram da pogledam s te ideje biznis inkubatora centra, to imaš li pri nas nekakve, znači ne mogu da vidim samo neke bil problema. I ta sada ta radnja će pogledati. U realizaciju to je u stvari poslovni prostor i oprema koja se nudi u početak osnivanja. Ma ona tu ima nego ne vidiš. U Niš je postojalo koliko je izrobilo firme, ne mogu da tvrdim, ali je u zoni mašinske industrije. Je postojalo inkubator centar, postojale su i mali biznisi u principu da rade proizvodnju, pružioci usluga, ali su isto vreme postojali prostori za obuku i za sve to. Koliko je funkcionisalo, ali jeste određeni period. Ne znam, ali stavljamo ga kao i to. Možemo i improvizovano će da radimo, ono što biće inkubator, biznis inkubator. Segi da stavi ti dalje koje, pošto si... Po meni isto je jako važan predlog to što Slobodan Mano Bambi reče da je neophodna neka vrsta strategije. Predsednik reče da mi imamo strategije, da su neki način prevaziđene, ali bez postojanja na nekoja strateška dokumenta. Mislim da je... Znači, bez strategije ne može samo parcijalno se bavimo sa smadilisti koji jednostavno kao zaključak tebe da bude i ažuriranje postojećih strategija. Pazim, nacionalna strategija za vlade u Srbiji. Ažuriranje strategije bi mogla da bude... Ne, ažuriranje u svakom slučaju. Nacionalna strategija za vlade je usvojena na period od 2015. do 2025. za mlade, ako govorimo za mlade. Ne, generalno je sve strategije. Strategija održivog razvoja, strategija razvoja turizma, strategija... Razvoja strategije, sve. Pravilni otpor. I tako dalje. Imamo znači predlog da se isto možda ne direktno vrzano za mladi, ali indirektno stvara uslovi za opstanak mladi za njihovo bavljanje turizmom, jer to što Duško Jovanović i to što Aleksandar Ivanović ali... predložiše, da se jednostavno stvara ambijent za aktivnije bavljanje seoskim turizmom, kulturnim turizmom. Ne, ambijent. Uslova. Stvaranje uslova, ali to je kontinuirani posao koga sam upravo napravio da stvoriti uslove sad samo sa zabicilom. I to što Duško reče da je eventualno da se formira grupa ili kogod da opštine ovog područja utiču na promjeru nekih zakonskih mogućnosti to. Znači, ako... Znate li ko u suštini neće to funkcioniše? To zato da kažem Jovičiću. To znači nekakva konkurencija među opštinama funkcioniše, kompeticija, neko takmičenje koje će gledati. Da nema nikakva saradnja, znači nema. Ali da se proba je na ovo se boje, svi se buje u to. Saradnja postoji u jedan nevalni segment. Saradnja postoji, znači tamo neka se definiše jedinstveni problem, pa se onda svi znači aktiviraju. A ovamo znači u to neka konkurišemo znači za nekakva sredstva. Ne da konkurišete. Toli, neka smo zavisni znači od nekakve centralne ovo. Svako je gleda znači da se svojiti kanali sačuva. Niko se znači ne petlja jer ako se zakači sam nema dobije na nekoj drugi tamo način. I to je, to je prosto te kada ne funkcioniš to samo SNS, niti DS, to je funkcionisalo i SPS i sve moguće znači vaći su teka funkcionisalo. Ko je bliže gore, ko je možda dojede znači na neko sredstvo. Dobro, ali moguće li je da se recimo organizuje sastanak predstavnika svih tih opština, kažete ljudi, mi se borimo za iste te pare, da li će mi da idu tamo vama, ali daj da definišemo brk, hoćemo da razvijemo te ekoturizam. Konkretno smo mogu samo da protumačim to što je Dule se kao da kažem, na primjer, imamo jednu jednu gdje ima tri opštine. Carinu, Pivu, Dimitru, i da ima neki zajednički prioriteti. U tom pa to, ja to kažem, imamo nešto zajedničko, daj da se bar za njega dogovorimo ko da ga održavamo.
Tu mislim da postoji, ne sve da se borimo za fondovite, jer to što Vladica kaže, svak se bori za sebe i neće da otkrije baš sve te tajne. Ali to je zajedničko, daj ako ga zagade u Babuštinicu, on će zagađi i Crnogorcima i Pirotica deo, jer mislim, Stara planina je ista priča. To već nije dobro, to si Karanica napravila. To je ali Karanica, ali da se sedne i da se kaže, ljudi, daj da napravimo nekako. Da, ne znam. Ajde, ne, ali jeste relevantno tema, to se tiče stvaranja uslova. Dobro, ste vidimo ga, stvaranja uslova za održivi razvoj, za održivo bolje turizam. Nemojša na početak reći nešto koje isto bi trebalo da ulezne, a to je strateško opredeljenje opštine za nešto. Znači, mi treba usmerimo sve moguće aktivnosti na par sektora. Ja nećemo, da. Da ne idemo difuzno, to da kažem. Pa da. Znači, ako imamo jedno selo, ako imamo razvoj seoskog turizma, onda da znamo, to je Poganovo i Semakos, tačka, Semakos i to. Ako imamo manifestacije koje razvijamo lokalne, s lokalnim proizvodi, cijel poljoprivredni program usmeravamo na razvoj svinjarstva, na primjer. Ili pola, ili većinu, ili ne znam, ja. U dijapazon, mi pravimo čučinu. Pa za to ćemo upravo da izlistamo sve te teme da bi kasnije mogli da imamo fokusno krevite. Ne, čuvaju svinje, znači mi imamo tri vrste. Imamo tije što si čuju svinje, prave i prodavaju, tije što preprodavaju i tije što kupuju svinju, a prave čučinu i prodavaju. To su tri vrste. Dobro, može to se razmišlja strateški DK, ali gledajte se. Znaš, svetička strateški razmišlja za ljudi koje stvari. Sada govorim sa aspekta budeta. Mi možemo da radimo, na primjer, i da kažemo, evo, mi će razvijamo infrastrukturu u Poganovu. Ali, pomagam tome što infrastrukturu u Poganovu će razvijamo naredne 4-5 godine. Za sve to vreme, iz budžeti nema da možda izdvojiš, na primjer, za Krivodol ili za Semakos ili za... Znači, ne možeš, jednostavno, ne ono, ovoj godinu će mi radimo Poganovu, imamo dovoljno sredstva da ovoj godinu završimo Poganovu, pa sledeću godinu će radimo ovo selo, imamo dovoljno sredstva. Nemamo. Jer do Poganova trebalo put da dojde, trebalo da će se dogovoriti sa Putinom Srbije, to je negdje vrednost 170 miliona dinara za tije put, koji mi nikada ne bi mogli da obezbedimo, ali oni su znači radili kroz dve faze, to su dve godine odmah za tije put. Drugo, mi smo radili znači projekat za vodosnabdevanje Poganova koja je trajao 15 mjeseca. Treće, znači mi se ga moramo konkurišemo u NIP, znači da dobijemo, mi će se ga radimo projekat za svako selo. Ako postoji NIP, mi možemo da radimo selo Ljuška, ali ako sve zavisi od lokalnog samouprave, svako selo će trajati polovina i nekoja sela, verujte mi, znači, gdje stanovnici nema da dojdu nikada na red. Ali nema da dojdu, če se ugasi sada, nema nikada da dojdu na red. Nemamo ta svesta da oduška sve. I kada je tišno, mi gledamo da po pitanju selata sude kao nija životno važni problemi, probamo da rešimo i to je to. Ali ne možemo ni njih da njih rešimo. Dobro da će pokaže, možda će pokaže da je to vas skupaj da ne treba da si nutija pravac. Možda će pokaže da je sasvim drugačiji pravac. Da ne treba da si nutija pravac. Da li prosto, definisam, zaključite će dojdemo ko za mjeseče ko oni treba. On se vrnuo na selo, vrnuo se zbog objekta na selo. On se ne zbog drugo vrnuo, on tamo ima besplatno objekta. Ima svoji koji su gore dole treba se sreda, ali ti ko misliš, poljoprivreda je jeftina? Ja od Turška bi su dobro prijeta više. Znači, imali prekrivi generaciju u porodicu i tu se poljoprivredu, kraj, tu koji je, znači, mi ne možda slobno staviti što pare treba štrajka, to bi se ostavljeno za ručne mašine. Da ti govorim, a to je prinut resursi, to je da te prinutimo. Ajde, samo da ne radimo po sekcijama, da definišemo zaključke, da se nastavi stvaranje uslova za turizam. Dalje, intenzivno su rečili poljoprivred koji smo krenuo ti IT-K, pošto sad su vam da se stvore, to je jedan segment. Drugi segment je turizam, treći segment je taj biznis inkubator centri. To redno se, obuka. To je to, obuka, start-up program. Saša ima još da. Mi smo još tako, ajde. Saša. Ali samo da obuka, mislim da sad pomenute mjere su periferne, znači obuka mladih, kontinuirana obuka mladih, dječki parlament, podrška turizmom gde je svojstveno tome veliko ulaganje i sve što kada povrat. Čujem se. Dakle, do sad navedene mjere su periferne što se tiču ove teme povratka mladih, ove mjere ne doprinose ostvarenju cilja. A to su kontinuirana obuka mladih, đački parlament i podrška razvoju ideja i obuka kroz đački parlament, razvoj turizma, za turizam je svojstveno da velika početna ulaganja i spor povratak kapitala, naročito seoski. Pošto rekamo i u startu, ako je osnovni problem mladih zapošljavanja, a zapošljavanje 1% može u javni sektor, 99% ne, onda je logično da je mera postizanja zapošljavanju u privredi, to jest
van javnog sektora. A onda idemo u tri pravca. Znači, to je interesantno. Tri pravca. Razvoj, znači, mladih u privredi. Ali tri pravca. To što ja rekao. Tri pravca, znači, bi treba da budemo. Ovamo se dominantno, samo da se čujemo, samo Saša da govori. Ovamo se dominantno govorilo za preduzetništvo, što znači zapošljavanje, to je samo zapošljavanje. To je mnogo rizično i teško da se neko reši na to. Zato kažem, to je jedna samo od mjere. Druga mjera, to što Milić reče, to je animiranje poslodavaca da zapošljavaju mlade i obrazovane posebno, a to misli konkretno kroz financijski posticaj, ne mislilo da ju ubeđujemo na... Tako je. Znači, financijski posticaj zapošljavanja kod poslodavaca, a treći poseban je ovaj internet hub i evo, javno da probam da zamolimo predsjednika da se temeljnije na toj temi zadržimo negde, nekad, znači da probamo da uključimo i ljude poput Nebojše da se informišemo i mi s ove strane o mogućnostima da ne govorimo o prazno, ali mislim da je to najnešto što bi bilo najbolji rezultat svega ovoga. Saša, sam nešto može. Da. Ne treba mi podsticati. Smanjite, država treba smanjiti to. Pa dobro, bit će to je vrsta moru plati. Ajde, mi ćemo da sam upravo. Mi ćemo znati da ćemo svi te neće ti zaposliti. Svi te dobro. Mi ćemo platiti dobro neće ti zaposliti. Jednu godinu, sljedeću godinu će ti platiti. To ti znači da automatski platimo, okay. Automatski smo ti znači na pola za dvije godine rešim dobro. Mi samo može da govorimo, ali može da govorimo i o dodatni efekt. Još neki zaključak koji smo zaboravili? Pa nek gledam, ako ima još nešto. To imamo snimak. Imamo snimak, će ga preslušamo da izvedemo još nekoj, mislim, čisto ko predlozi. Zahvaljujem se svima na učešću, nadam se da će sljedeći put da imamo učešće većeg broja mladih. Vrlo kompleksno, vrlo teško pitanje, vrlo jako veliki problem generalno odlazak mladih i jako ga je teško rešiti, pogotovo kada ste mala lokalna samouprava. Upravo ste danas mogli na ovom skupu da vidite da dobar deo mladih ne prisustvuje, znači da se nisu odazvali iz raznoraznih razloga koji mogu biti opravdani, ali mogu biti i neopravdani, da jednostavno nisu zainteresovani, što je isto jedan od velikih problema. Ono što je danas smo u stvari uspjeli da dođemo do nekih zaključaka, mislim da će predstavnici komisije vam bliže govoriti o tim zaključcima. Radit će se i anketa sa svim nama dostupnim mladima i sa nekim drugim grupama stanovništva u gradu, da dođemo i do nekih drugih mišljenja. A onda će komisija koja je napravljena od strane mene, odnosno predsjednika opštine, izaći sa nekim konkretnim predlozima, pa ćemo u sljedećem krugu razgovora te predloge pojedinačno razmatrati, vidjeti šta je pozitivno, šta je negativno, da bi došli konačno do nekih predloga koji bi se finansirali od strane budžeta lokalne samouprave. Što se tiče utisaka sa ovog prvog inicijalnog sastanka, prve javne debate koju smo organizovali kao predstavnik grupe koja je formirana od strane predsjednika, ja mogu da budem izuzetno zadovoljan. Formirali smo listu tema na kojima ćemo dalje raditi i mislim da smo otprilike definisali koji su to problemi zbog kojih mladi odlaze iz Dimitrovgrada. E sad, samo treba pronaći načine da se oni vrate. Kako ćemo to da radimo? Sigurno da nismo mi u toj komisiji najpametniji na svetu, pa nećemo to sami ni da radimo. Uključit ćemo ponovo širu javnost kroz javne ankete na internetu, štampane, svaka vrsta ankete će biti dostupna, znači kako kome odgovara. Drugo, predlozi i dalje mogu da se šalju na e-mail adresu, ponavljam ponovo, mladi@dimitrovgrad.rs. Svaki predlog je dobrodošao, svi će biti predstavljeni javnosti i svi će biti analizirani i diskutovani o njima. U narednom periodu predstoji nam taj rad i očekujem da za narednu javnu debatu uključimo veći broj mladih, jer mi je žao što ovoga puta nije bio dovoljan broj mladih. Ja se nadam da će se oni ohrabriti da dođu i da učestvuju, da kažu koji su to problemi. Nadam se da ćemo uspeti da obezbedimo i dovoljan broj studenata iz Sofije, iz Niša, iz Beograda, jer će i oni mnogo bolje reći zbog čega eventualno ne misle da se vrate u Carjevrod ili možda misle i šta im treba da bi se vratili. Tako da ćemo stvoriti, nadam se, jednu realnu sliku da znamo mi, da zna opština, da znaju većnici, odbornici i svi u gradu šta to treba da se uradi za mlade.
Svesni smo da se to ne može uraditi za mjesec ili dva ili tri, da je to proces koji mora da traje duže vreme, ali ukoliko ga ne pokrenemo vrlo, vrlo uskoro, mislim da kasnije neće biti mnogo smisla ni pokretati ga.